samo da počnemo, da se čujemo, čuje se. Prvo svima vama koji ste ovde ušli u ovu salu na način na koji ste ušli, želim da se zahvalim i da kažem svaka čast. Dakle, onaj ko hoće da uđe u svoju opštinu i onaj ko hoće da sačuva svoju reku, očigledno će morati to da radi na silu, zato što ovde kriminal hara. Ovde, za vas novinari koji niste bili malo pre dole, ste bili na konferenciji za medije zamenika odbora Milimira Vujadinovića, koji je sve što je me rekao apsolutno čista laž i propaganda Aleksandra Vučića. Ja neću politizujem ovu situaciju i ovaj skup, ali definitivno to što je gore izrečeno su brutalne, gnusne laži i na to smo navikli. Pitanje za sve njih na početku, kad pričamo o vladajućoj stranci, zašto beže od naroda? Na ovu sednicu pozvani su predsednik države Aleksandar Vučić, koji je dva puta javno obećao da će doći u Rakitu da se upozna sa problemom male hidroelektrane gore. Naravno da nije došao. Treći put je sad pozvan zvanično da prisustvuje učestvu u radu ovog odbora. Pozvani su ministarka Irena Vujović za zaštitu životne sredine, ministarstvo, ministar saobraćaja infrastrukture i građevinarstva, gospodin Vesić, koji uopšte nije našao za shodno da se javi i da se odazove pozivu da kaže da neće doći ili će doći, znači potpuno ignorisanje, i pozvana je ministarka za rudarstvo i energetiku, gospođa Dubravka Đedović. To su sve ministarstva koje su direktno vezana sa ovom temom koja je danas na dnevnom redu, a to je uticaj malih hidroelektrana na životnu sredinu. Šta se ovde desilo malo pre? Dakle, navodno su tražili momci iz obezbeđenja nekakve spiskove i ljudima koji su uredno bili prijavljeni za rad i za ovu sednicu nisu dali da prođu. Pošto ne date da prođemo narodnim poslanicima, narodu, čiji ovo kuća, mi smo to uradili na silu. I da budu sigurni, gde god budu se ponašali nasilnički i privatizovali institucije, jer očigledno mi se to njihova privatna svojina, njihove privatne kuće, mi ćemo to tamo gde god možemo raditi na silu. Pošto ne poštujete zakon, mi ćemo ga poštovati tako što ćemo sami sprovoditi. A sad se vratim na sednicu, se stvarno izvinjam, pre svega profesoru Ristiću, Dragani Đorđević, očigledno imamo ovu situaciju koju imamo, nismo navikli da se ovako počinju sednice odbora, ali nekim od nas je to postala i praksa, nažalost. Da se zahvalim svima vama koji ste došli, pre svega meštanima sela Dadinci, čija je sudbina ista, predviđena ista kao i za Rakitu, ostaćete bez vode. I zato ste ovde. Dakle, svim građanima Srbije, gde im se napadaju reke, gde neko planira da im čerupa njihovu šumu, da kasapi njihove šume, da im otima vodu, da im truje njive, da ih tera sa njihovih ognjišta zarad nekakvog javnog interesa. I zapravo se sve svodi na pljačku. Oni koji su navodni investitori koji su uvezani sa upravo sa državom od najvišeg vrha pa sve do opštine, koji izdaju dozvole za ovakve projekte koje ljudi ostaju bez vode. I šta treba da radi građanin? Prvo se žali, postupi po svemu što piše u zakonu, onda ministarstvo shvati da je to što je rađeno gore u Rakiti apsolutno nedopustivo sa aspekta zaštite životne sredine i donese rešenje po kome je investitoru naloženo da ukloni cevi iz korita Rakitske reke. Jer to ne može, to piše u zakonu, a i da ne piše, ne može. I šta sad imamo? Nema ko da sprovede rešenje. Pre dve godine se skupilo ovde 500 građana, mi smo one cevi izbušili. Postoje niz zakona koji su prekršeni, zakon o vodama, zakon o šumama, zakon o privatnoj imovini, zakon o zaštiti životne sredine, sve je to prekršeno i pored svega toga i posle svega što se desilo ovde u ovom selu koje je postalo simbol borbe protiv malih hidroelektrana, neko se našao pametan, Aleksandar Damljanović konkretno, da da upotrebnu dozvolu za rad male hidroelektrane i evo je sad Rakitska reka i trenutno u cevima. Mi bi to odmah izbušili, danas bi poneli brusilice, ali mi to ne možemo uraditi fizički jer je opasno, pod pritiskom je, unutra je voda, pod pritiskom ne možemo to fizički više da bušimo. Ali ćemo da ih bušimo tamo gde je mesto. Pod znacima navoda bušimo. Da poštujemo zakon, zato će ovakvi odbori biti na svim mestima gde se ljudi bukvalno svode na nekakve robove, na brojke, oni koji baš briga za te ljude. Znači, sledeći odbor će biti u Dadincima, bit će na svakom mestu gde se sprovodi zločin na ljudima i na prirodom. Ja sam malo uzbuđen, ja se izvinjam stvarno posle ovoga što smo imali. Evo sad ću da otvorim sednicu još jednom. Stvarno hvala svima
koji su probili ovde ove momke iz obezbeđenja, koje očigledno nisu sposobni da obezbede ovu zgradu, ne znam zašto su plaćeni. Ako su već platili, trebali ste da nas sprečite. Dakle, niste, treba da vratite tu dnevnicu danas. Sram vas bilo. Ovo je kuća koja pripada građanima. Sram bilo i predsednicu opštine, Ivanu Stojčić, koja uredno dobila poziv za ovu sednicu, koji su uredno predati spiskovi učesnika na ovom odboru. Onda se pojavljaju neki dupli spiskovi. Te njihove fore više neće proći. Dakle, da ne dužim dalje, hvala još jednom svima i da zamolim sve, mi smo sad već u zakašnjenju IHH-a, da sa vremenom koji imaju svi za reč, naravno dobit će svi reč, da nekako to se ne oduži, da možemo budemo i sutra, možemo spavamo ovde, nikakav problem što se mene tiče. Možemo da izlazimo, da blokiramo rad Skupštine, babušnica, sve dok ne vidimo ko je to, po kom zakonu je ta upotrebna dozvola izdata. Ja ću samo da vas podsjetim još jednu stvar, neću više da dužim. Dakle, dozvola za malu hidroelektranu je nadležnost opštine Babušnica. Posle svega što se desilo, naravno kao i svuda, pošto je nastalo to što je nastalo, zavrzama pravna i na terenu, nadležnost je na sebe preuzelo Ministarstvo za saobraćaj, infrastrukturu i građevinarstvo. I po starom dobrom receptu, kad god negde zapne na lokalu, to rešava Aleksandar Damjanović, koja je izdala na desetine dozvola za male hidroelektrane. Kad pogledate gde je ona potpisivala dozvole i Zorana Mihajlović, vidjet ćete da tamo gde su god građane te malih hidroelektrane, reka više nema, one više ne postoje. Sravnjene su sa zemljom. Ako odete u Nacionalni park Koponik, najviši stepen zaštite, postavlja se pitanja gde su to nestale Jošanice i Samokovka reka. Gde je Rupska reka na dva mesta nestala? To su grobari naših reka koji pune lovu investitorima u džepove i mi to moramo sprečimo kako znamo i imamo. Mi smo mislili da su oni odustali od svega toga, međutim, kao što vidite, oni nikad ne odustaju, oni će napadati sve što donosi novac, da su šume, reke, vazduh, njive i tako dalje. Dobrodošli na 10. sednicu odbora za zaštitu životne sredine. Ovu sednicu sam, u skladu sa odredbom člana 42 stav 4 poslovnika Narodne skupštine, sazvao van sedišta Narodne skupštine u Babušnici. Podršku za održavanje ove sednice pružio je UNDP, Švajcarska kancelarija za saradnju, kroz projekat jačanja parlamentarne demokratije i hvala na tome. Ovo je treća sednica koju odbor održava van sedišta Narodne skupštine. Jednu smo održali u Majdanpeku, kad je napadnuta starica. Videli ste šta se gore dogodilo, naravno nije imala sednica, odbor nije imao kvorum, jer predstavnici vladajuće većine beže od suočavanja sa brutalnom istinom koja je vidljiva, a to je ono što su radili na starici. Druga po redu sednica održana je u Loznici, tema je bio Rio Tinto, takođe nekako se nisu pojavili, šta mi smeta, nemam pojma, evo ih sad opet nema i neće ih ni biti. I hvala im na tome što beže, ali će kad tad morati se suoče sa onim što je posljedica njihove vlasti. Želim da se zahvalim, ovde to piše, ali to neću, Ivani Stojčić, domaćici ove kuće, to je predsednica opštine Babušnica, koja je ovde pozvala je momke iz obezbeđenja da nas ovde vuku za rukave i da se ne puštaju u ovo. Dakle, Ivani Stojčić, još jednom ću reći, sram vas bilo, predsednica opštine, ovo nije vaša kuća privatna. To je kuća koja pripada svim građanima i nikome nećete braniti da uđe u nju. Na ovu sednicu rekao sam da su pozvani predstavnici ministarstava, pored pomenutih ministarki i predsednika države Aleksandra Vučića, pozvan je investitor Goran Belić. Je li ga ima negde Goran Belić? Nema ga. Znači, Goran Belić i pozvani su profesor Ratko Ristić, profesor na Šumarskom fakultetu i Dragana Đorđević institut za hemiju. Sam dobro rekao? Doktorka Dragana Đođo ili doktor. Ok, to su ljudi, ja stvarno, evo sad i ovako, i da ne bude formalno, mi se znamo već koliko dugo, to su ljudi koji su, ovo sve što se dešavalo i na Staroj planini i ovde po Rakiti, pomogli tako što su stvarno svojim punim kapacitetom i pre svega znanjem stali u svoj narod. Da nije bilo njih na Staroj planini, mnoge reke bi završile u cevima, tako da još jednom veliko hvala što ste ovde i vidjet ćemo se mi još svuda. Pozdrav svima koji nisu ovde, a mogli su da dođu, koji su podržali borbu svih građana Srbije da ne daju svoje, a to su voda, vazduh i zemlja. E sad dalje, tu su i Desimir Stojanov, koga ne treba puno predstavljati, on je inače simbol borbe
za svoju reku, Rakitsku reku, tu je Goran Stojiljković, tu je Aleksandar Panić, čovek koji je takođe poznat već nazad 5 godina po onome što radi, on je srce Stare planine, to su sve ljudi koji su ovde protekli 4 godine bukvalno proveli mnogo dana i mnogo vremena i znaju šta se ovde sve dešavalo. Dakle, da ja ne dužim dalje, tema ove sednice utice malih hidroelektrana na životnu sredinu. Mi ovde nemamo kvorum za odlučivanje, pošto Milimir i njegova ekipa koji čine većinu opet su pobegli sa ove sednice. Dakle, evo poziv svima pred kamerama. Aleksandre Vučiću, obećao si 2 puta da ćeš doći u Rakitu, narod te gore još čeka. Milimiru, mom zameniku, iz celoj toj ekipi, čega se plašite, vi znate. Mi ćemo i dalje nastaviti da radimo i bez vas, a ono što će se ovde događati dalje na terenu jeste ono obećanje koje dajem svima u ime svih onih koji su se borili na Staroj planini da će mala hidroelektrana Zvonce biti uskoro srušena ili će sama po zakonu morati da prestane s radom. Znači imamo 2 varijante. Ili će se poštovati zakon ili ćemo mi to kao građani, a naći ćemo način fizički to da sprečimo. To isto važi za sve male hidroelektrane koje su građane protiv zakona ove zemlje uvijek preko 100. Eto, ja sad treba nekom da dam reč ili zvanično da otvaram, da pročitam. Da, s obzirom na to da sednici prisustvuje 6 članova odbora, pa nemamo kvorum za odlučivanje, a da odbor u skladu sa članom 72 stav 5 Poslovnika Narodne skupštine može da održi sednicu bez kvoruma za odlučivanje, ako se na njoj obavlja rasprava u cilju obaveštavanja odbora i pitanjima iz njegovog delokruga, ovu sednicu održat ćemo bez kvoruma za odlučivanje po dnevnom redu i stava. Otvaram prvu jedinu tačku dnevnog reda, utice malih hidroelektrana na životnu sredinu. Vi ste svi kolege, članovi odbora, dobili materijale, možda neki nisu, ali članovi odbora jesu dobili materijale, kao što su ga dobili i potpredsednik, to je zamenik predsednika odbora, Milimir, koji laže da ga nije dobio, dobio ga Aleksandar Vučić i svi gore pomenuti ministri. Dakle, hajde da pričamo, da ne mora da bude formalno, vi znate da ja nisam baš neki formalista i sve ovo je okej. Da vidimo ko se prvi prijavljuje za reč i molim vas samo da prvo poslanica. Okej. I da molim vas da budemo što kraći, ima nas puno ovde, znam minuta. Da svi hoće nešto da kažu i dobit ćete svi reč, pa da krenemo. Hvala puno. Zahvaljujem predsedniku Skupštinskog odbora za životnu sredinu, gospodinu Aleksandru Jovanoviću Ćuti. Moja uloga jeste kao člana Skupštinskog odbora da možda nešto dopunim u odnosu na ono što je on već izneo. Dakle, da se pre svega predstavim, Branimir Jončićević, član Skupštinskog odbora u ime poslaničkog kluba Demokratske stranke. Inače, profesionalno se bavim hemijom i zaštitom životne sredine više od 30 godina. Tu sam zajedno sa svojom koleginicom Dragana Đorđević, sa kojom sam imao eto tu priliku da u prošlosti i na jednom zajedničkom velikom projektu sarađujemo. Dakle, pre možda nekoliko meseci, to je bio možda oktobar, novembar, mesec, na sednici Skupštinskog odbora donešena jedna vrlo dobra odluka na predlog predsednika da naše sednice održavamo u onim mestima u Srbiji gde su najakutniji problemi u oblasti životne sredine. I kao što je predsednik već rekao, prvi je bio u Majdanpeku, drugi u Loznici, treći ovde, što znači da smo ovo definisali kao jedan od prioritetnih problema i jeste danas Srbija opterećena sa problemom oblasti životne sredine, ali ono što se dešavalo u Majdanpeku, ono što se dešava u Lozničko-Šabačkom kraju u Podrinju vezano za mogućnost otvaranja rudnika Rio Tinto ili neke druge firme koja se odnosi na mineral jadarit i ovo što se odnosi na male hidrocentrale jesu trenutno najveći problemi u državi Srbiji kada je u pitanju životna sredina. Pre nekih 7-8 godina nekom drugom priliku sam posetio profesora Ratka Ristića, tada je bio dekan Šumarskog fakulteta. Došao sam zbog jedne druge teme, međutim, nekako brzo smo prešli na temu malih hidrocentrala i moram da priznam da profesora Ratka Ristića tada nisam najbolje razumeo, odnosno nisam shvatio u kolikoj meri je problem o kome on meni tada pričao, nadam se toga sećate, je li tako, velik i do koje mere on narastao. Međutim, ja hoću da konstatujem jednu vrlo važnu stvar. Dakle, po nekakvim planovima koji danas postoje u ministarstvu i koje je skrojila ova sadašnja vlast, u Srbiji bi trebalo se otvori skoro 860 malih hidrocentrala. Do sada je otvoreno nešto oko, odnosno završeno i pušteno u rad
ispravite me ako grešim, oko 100. Dakle, mi jesmo postigli, odnosno pre svega svi oni koji su se od samog početka borili protiv malih hidrocentrala, dobar rezultat, jer planiranih 760 još nije otvoreno. I naša uloga i naš zadatak jeste taj da sprečimo da se otvara tih narednih 760 i pod B da pokušamo da neke od već otvorenih malih hidrocentrala zatvorimo, jer je njihov rad u istinu vrlo štetan za životnu sredinu i njenu zaštitu. Naravno, ja kao hemičar bi najradije voleo sada da vam objašnjavam zbog čega su male hidrocentrale sa hemijskog i ekohemijskog aspekta štetne za životnu sredinu. Vidim da se predsednik već malo hvata za glavu, neću ulaziti suviše u hemijske aspekte toga, ali u svakom slučaju treba da, eto, to će možda posle potvrditi i moja koleginica, hemičar, odnosno fiziko-hemičar, dakle, da je uticaj na životnu sredinu, na riblji fond, na okolnu životnu sredinu, na stanje voda takvog jednog zahvata, da li je to potok, da li je to mala reka ili veća reka i tako dalje, dakle da je uticaj više nego poguban. Možda samo da kažem sledeće, ako su u pitanju akumulacijona jezera, kao što je ovo ovde koje je izgrađeno, to znači da se koristi voda iz površinskog sloja koja je obogaćena kiseonikom, a da u donjem delu ostaje ona voda koja je osiromašena kiseonikom, što znači da se taka voda stalno osiromašuje u sadržaju kiseonika, što doprinosi procesu koji se naziva eutrifikacija. Dakle, razvijaju se slatkovodne alge, na slatkovodnim algama se razvijaju cijanotoksične bakterije koje onda kao svoje metabolite daju cijanotoksine. I to znači da će za vrlo kratko vreme cela akumulacija koja je danas postoji, koja je izgrađena, biti eutrofikovana, odnosno biti zagađena, jer jedan od metabolita, kao što sam rekao, tih cijanobakterija jesu i cijanotoksini. Naravno da postoje i drugi različiti razlozi zbog čega je otvaranje ovakvih postrojenja štetno za životnu sredinu, i oni nisu čisto hemijski, fizičko-hemijski i tehnološki, oni i nose sa sobom i druge, pre svega sociološke aspekte, društvene, vrlo jake društvene aspekte, jer znamo šta znače vodotokovi ovog tipa za mikrosredine kao što je ova u kojoj se danas nalazimo. Dakle, u svakom slučaju, naša borba se sastoji u tome da zaustavimo proces otvaranja malih hidrocentrala ili mini hidrocentrala, kako se drugačije nazivaju, potpuno svejedno, i da pokušamo da sprečimo, da zatvorimo neke od prethodnih, da jednostavno taj proces malih hidrocentrala zatvorimo u državi Srbiji. Kao što je počeo taj proces zatvaranja u razvijenom delu sveta. Danas sam to rekao gore kada smo bili u Rakiti, dakle, u periodu od 1993. do 2017. godine Sjedinjene Američke Države su zatvorile već rad oko 1000 malih hidrocentrala. U istom periodu u zemljama Evropske unije su zatvorene oko 400 i sada u tako jednoj fazi, u fazi zatvaranja malih hidrocentrala, mi otvaramo. Dakle, to je nonsens, to je potpuno deplasirano, u tom smislu naše aktivnosti će se nastaviti u pravcu u kome su krenule. Zahvaljujem se. Reč ima Ivana Partić. Hvala, predsedniče. Samo moram da kažem na početku, govorit ću vrlo kratko, hoću da čujemo danas svi profesora Ratka Ristića i doktorku Draganu Đorđević, ljude koji su u pravom trenutku, možda mogu da kažem i u poslednjem trenutku za naš spas, stali uz narod Srbije. Pa im zato ne treba armada security da ih obezbeđuje kao što treba ovoj vlasti. Da sam ja Aleksandar Vučić, pa da moram da jednu babušnicu štitim privatnim obezbeđenjem od naroda koji traži svoju reku, koji traži da ga samo neko ostavi na miru i da u miru ima svoju reku i da napoji svoju stoku, ja bih istog dana podnela otkaz. Dakle, predsedniče, ako ti treba armada security da te brani od svog naroda, onda treba da znaš da te ništa od naroda sačuvati neće. Kad i oni koji glasaju za tebe budu saznali šta sve ti u stvari, predsedniče, radiš. To treba da bude poruka vrlo jasna koju on treba da dobije. Inače, hoću da vam kažem i ovde u Rakiti da sam bila pre par dana u Kraljevu i dok ljudi kada naprave grešku, tu grešku ispravljaju, to je ono što treba mi kao društvo da uradimo, da kažemo mini hidroelektrane su greška i ta greška treba da se ispravi. Mi naravno radimo sve da tu grešku opravdamo
i radimo još gore stvari. Evo, EPS Srbije je 7.3.2023. godine, znači pre par dana, raspisao tender za izgradnju 10 mini hidroelektrana na reci Ibar, tako da građani Kraljeva pre par dana okupljeni na gradskom trgu sa razlogom strahuju da će uskoro i Kraljevo da ostane i bez vode. Ne samo Kraljevo, nego cela naša zemlja. Znači, mi smo ovde došli da se branimo ono što radi ovaj odbor za zaštitu životne sredine, fizički brani ovu zemlju, čuva njen vazduh, zemlju i vodu. I ja bih predsedniku predložila da vrlo često kaže da ovo nije samo odbor za zaštitu životne sredine, ovo je bukvalno odbor za odbranu naše zemlje. I žao mi je što potpredsednik nije ovde, nisam ga iskreno ni očekivala milimira. Ali već drugi put planiram da mu se obratim vrlo ljudski i da kažem da u ovoj borbi oni nema pobednika. Kada ova zemlja nestane fizički, a mi smo na pravom putu da ona nestaje, onda će biti ugroženi svi oni. Nema tog Aleksandra Vučića koji može da zaštiti pluća građana Srbije, koji može da ukine potrebu građana Srbije za zdravom vodom, za vazduhom i za zemljom. U ovoj borbi neće biti pobednika ako svi ne odlučimo da se zajedno usprotivimo ovom zlu. Znači, mi nismo dve glasači Srpske napredne stranke. Moraju da znaju da mi nismo dve suprotstavljene strane. Oni su prevareni od grupe mafijaša na vlasti. Oni su zloupotrebljeni i ovde se ne radi ni o kakvom javnom interesu, radi se o privatnom interesu, nasuprot interesu građana Srbije. Znači, ja pozivam sve građane, pa i ovu nakaradnu vlast, da je krajnje vreme da ispravlja svoje greške. Da te greške ne šminka svojom propagandom. Imali smo neki dan i sramnu propagandu u seriji Južni vetar, ja sam o tome govorila i tek ću o tome da govorim. To je jedna, izvinite na izrazu, neviđena svinjarija koju je RTS uradio. Ja vam se izvinjavam na tom izrazu, ali to moram zaista da kažem. I RTS treba da snosi sankcije. Znači, nema te propagande koje mogu da našminkaju uništavanje ove zemlje. Dakle, kad se greška napravi, vreme je da se greška ispravi. Pa onda neće biti potrebno obezbeđenje koje sprečava narodne poslanike, novinare i građane da učestvuju u radu ovog odbora. Videla sam, samo i time ću da završim, videli ste svi i drago mi je što smo održali ovaj odbor i sve pohvale predsedniče što se održavaju odbori tu gde treba da budu. Ja mislim i da ostali skupštinski odbori treba da se održavaju širom Srbije, pa da konačno i poslanici i ministri i zaštićena pod navodnicima elita vidi kako u stvari živi narod Srbije. Videli ste jedan krajnje siromašan kraj, siromašan živalj koji ima samo svoju reku. I imamo vlasnika koji je firmu registrovao ispod Skupštine u Kosovskoj 16/1. Znači, vama je na raspolaganju sve, a ovim ljudima samo ova rečica. I vi ste iz tog ušaškanog Beograda došli da otmete vodu ovom narodu. Pa to je okupacija iznutra. I zato vas molim da u nastavku našeg grada stvari zovemo pravim imenom i ovaj odbor zovemo odborom za odbranu Srbije. Hvala vam svima. Samo jedan dodatak, pošto je koleginica Palić pomenula Gorana Belića koji je investitor male hidroelektrane u Rakiti. Čitaj i mikrofon, kamerman, nisu geviš. Aha, moj, aha. Da ponovim, dakle, Goran Belić, investitor male hidroelektrane Zvonce u Rakiti, je istovremeno i vlasnik kuće na Savskom nasipu, pošto mu očigledno nije dovoljno da ovde gura reke u cevi, malo bi da ima i kuću na Savskom nasipu u zoni vodoodbrane od poplava, zajedno sa bivšim predsednikom Tomislavom Nikolićem, Ljubišom Buhom Čumetom i direktorom vodoprivrednog preduzeća Voda Srbije Goranom Puzovićem. Dakle, imao posla s ljudima za koje očigledno zakon ne važi, a to toliko samo dodatak da znamo da uz Gorana Belića ne ide samo mala hidroelektrana u Rakiti, nego i jedna od onih nelegalnih kuća koje su izgrađene tamo na Savskom nasipu, a pričat ćemo o tome šta je Goran Belić uradio ovde sa tim utvrdama koji služe da meštani sela Zvonce spase od velikih vode, od poplava, isto ono što rade na Savskom nasipu, radili su i ovde.
Dakle, građani Srbije imaju posla sa ljudima koji su opasni po njihov život i niko ne reaguje na to. I posle se pitanja šta će se dogoditi kad jednom dođu te velike vode i kad Sava ponovo dosegne svoj maksimum, ko će onda biti odgovori, na koje ćemo se zakone onda pozivati. Još jednom poziv svima one koji stoji za ovog da dobro razmisle šta rade. Sledeći prijavljeni je Miroslav Aleksić, izvolite. Zahvaljujem predsjedniče, dobar dan svima, dobar dan gostima koji su ovde. Ja se zahvaljujem gospodinu Jovanoviću što me je pozvao na ovaj odbor. Ja inače kao poslanik nisam član ovog odbora, ali smatram da je ovo jedan od najvažnijih skupštinskih odbora i jedan od odbora koji danas u Srbiji ima jako veliki zadatak, a to je da odbrani prirodna bogatstva Republike Srbije, na koja su se ustrmili raznorazni belosvetski profiteri, znajući da u Srbiji imaju dobrog partnera, a to je korumpirana vlast koja je spremna da proda i vazduh, i reke, i šume, i rudna bogatstva naša, i zlato, i bakar, i litijum, sve što treba da bi neko uzeo profit, a oni kroz tu korupcionašku vezu došli do nekog svog ličnog interesa. Dakle, ja ne pamtim, možda ovde ima starih ljudi, pa mogu da kažu i drugačije, ali ne pamtim da je ikada neka vlast na ovaj način krčmila prirodna nacionalna bogatstva kao što to radi ova vlast danas. I tome se moramo suprotstaviti. Zašto? Pa zato što onda kad prestanu da važe zakoni, kada prestane da važi pravda, onda je otpor naroda obaveza. I mi nemamo izbora. Mi moramo da se borimo protiv ove ovakve situacije. I ovaj odbor to radi dobro i ja i svaki drugi građanin ove zemlje i profesori koji su tu smo dužni i imamo obavezu da se borimo. Iako je u pitanju Savski nasip, iako je u pitanju Rakita, iako je u pitanju Vlasina i Dadince i bilo koje drugo mesto u Srbiji, moramo složno da se borimo i da se branimo od vlasti, odnosno države kojom ova vlast ovakva upravlja. Što se tiče ove teme zbog koje smo se danas okupili, razgovarao sam danas i sa profesorom Ristićem, pa mi je malo te stvari pojasnio. Evo sada i profesor Jovičićević kazao da je planirano i predviđeno bilo da se izda 850 dozvola za izgradnju raznoraznih mini hidroelektrana širom Srbije, koje podrazumevaju guranje reke u cevi i sve ostale posledice koje slede iza toga, i da je teoretski napravljeno ne 850, nego 1000, to bi u energetskom bilansu Srbije bilo od 3 do 5% ukupnog učešća u energetskom bilansu u proizvodnji električne energije. Od 3 do 5%. Ove do sada koje su izgrađene su 0,8%, 0,8%, dakle ispod 1% učestvuju u energetskom bilansu. Gubici na elektromreži Srbije danas su 17%. Samo gubici. Sa druge strane, kad se u vezu dovede i to što danas država opstruiše ljude koji ulažu u solarnu energiju i solarne panele, opstruiše administrativno na svaki drugi način da mogu da naprave sa elektroprivredom Srbije odnos, govori o tome da ove mini hidroelektrane zapravo nemaju veze sa zelenom energijom, imaju veze samo sa profitom onih koji žele da rade biznis kao povlašćeni od ovog režima i da se bogate, peru novac, ne razmišljajući šta će da se dešava sa ovim ljudima koji žive ovde i bilo kom drugom mestu u Srbiji. Što je još gore, ti ljudi koji prodaju struju državi, ne prodaju oni to državi, prodaju nama. Svako od nas u ovoj sali danas na svom računu za struju koju plaćate svakog meseca ima stavku naknadu za obnovljive izvore energije. Dakle, mi plaćamo ovom Beliću tu struju koju ovde proizvede na ovoj vašoj mini hidrocentrali. Svaki građanin Srbije to plaća. Pogledajte koliki je to perfidni projekat. I naravno, ja nisam član odbora, ću predložiti, ne znam ni da li je moguće, ali ovaj odbor treba Skupštini da da predlog da se ponište sve dozvole koje su do sada izdate, a kojih ima, da se stavi moratorijum na dalje
izdavanje bilo kakvih dozvola kad su u pitanju mini hidroelektrane, jer to nema nikakve zdrave logike, niti efekta za građane Srbije, niti efekta za samu državu. Na kraju imamo primere i drugih razvijenih država kao što je Amerika, koji već i to gde su radili, shvatili su da su pogrešili i sada otkopavaju, vraćaju te reke. Ono što još hoću samo da kažem, nisu reke samo problem, nije problem samo ni litijum, nije problem samo ni zlato, problem su i šume. Ja ću sada izneti jedan problem ovde i pozivam odbor da je u narednom periodu se time pozabavi. Naime, konkretno u opštini Varvarin. Opština Varvarin je donela odluku o izradi plana detaljne regulacije na lokalitetu Izbenica, gde je predviđena seča 1250 hektara šume za izgradnju vetroparka Windflow East DOO, za čije potrebe se radi taj plan detaljne regulacije i generalne regulacije sada u opštini, oni čak to i finansiraju. Dakle, radi se o nameri da se čitav jedan veliki deo opštine na površini 1250 hektara poseče i tu da se stave ovaj vetropark, a ono što dolazi do meštana, ljudi koji tamo žive, da pitanje je da li će doći do vetroparka, jer je suština poseći šume za jednog od najvećih, možda i najvećih proizvođača peleta u Srbiji koji će iskoristiti. To i baš ima firmu u Varvarinu i baš se to radi o Slobodanu Tešiću, trgovcem oružijem najvećim u Srbiji. To je firma koja se vodi na njegovu ćerku i onda na licu mesta će imati dovoljno šume koju mogu da prerade. Da li će do vetroparka doći ili ne, ne znam. Tako da vas molim da kao odbor se obratite opštini Varvarin i preduzmete mere da se vidi čemu se tu radi, jer ljudi ne mogu tamo da se izbore protiv toga. Zahvaljujem. Hvala. Samo još jedan dodatak. Nakon 4 godine borbe za reke Stare planine i ne samo tamo, usledila je i opšta pobuna na drugim mestima, tako da imamo na desetine slučajeva odluka opštinskih samouprava i gradova o zabrani gradnje malih hidroelektrana na njihoj teritoriji. Jedno od njih je i opština Vlasotince, koja je donela odluku o zabrani. O tome će više govoriti ljudi koji su ovde, i Dragana Đođević, koja je upućena jako u celu to priču, radila analizu vode, ne samo na tom području, nego i na drugim mestima. Dakle, ali pored toga što postoji odluka o zabrani gradnje, mi imamo sad situaciju gore u Dadincima da ljudi više od 100 dana bukvalno bdiju, jer se plaše da će da im dođe investitor s bagerima, jer ta odluka se ne poštuje. Dakle, okej, imamo to što imamo. Ja bih sad dao reč profesoru Ristiću ili Dragani, ko od vas želi, pa da malo pomešamo i ljudima iz Dadinaca posle da... Ugasite, molim vas, svi mikrofone. Evo, profesor Ristić ima reči. Dobar dan svima, zahvaljujem predsedniku odbora. Pa ja moram da kažem, ja već drugi put prisustujem sednicama odbora van sedišta Skupštine, i prvi put je u Loznici to obstruirao, taj famozni milimir. Evo i danas je on tu, a nije sišao među nas. I kad shvatite da postoje milimiri, onda se pitate, a šta je funkcija narodnog poslanika? Šta je funkcija Narodne skupštine? Kako je moguće da neko ko je narodni poslanik na takav način obstruira rad jednog ovako važnog odbora, i komu to uopšte dopušta, i da li predsednik Skupštine zaboravni Orlić, koji ne zna gde je 37.800 potpisa građana Srbije, uopšte ima svest o tome koliko je destruktivno njihovo ponašanje i kako oni demontiraju ono što bi trebalo da bude stabilna konstrukcija države. Ja sam ovde u svojstvu predsednika Odbora za zaštitu životne sredine Univerziteta u Beogradu. Ja sam profesor na Šumarskom fakultetu, na katedri za bujice i eroziju, i bavim se upravo ceo svoj inženjerski, istraživački, dakle profesionalni život ovim malim vodotokovima,
kao onaj u Rakiti. Rakita je vodotok na kome je izgradnjom male hidroelektrane Zvonce prekršeno barem 5 zakona. Pre svega zakon o vodama, jer je cevovod postavljen u takozvano korito za veliku vodu, što je čak i zabranjeno i u uslovima javnog preduzeća Srbija vode investitoru je naloženo da cevovod bude postavljen van korita za veliku vodu, a investitor je upravo postavio u koritu za veliku vodu. Prekršen je eksplicitno zakon o zaštiti prirode, jer na vodotoku egzistira strogo zaštićena vrsta potočnog raka i prema članu 4 pravilnika o zaštiti strogo zaštićenih i zaštićenih vrsta biljaka i životinja, to je apsolutno zabranjeno da se izvodi bilo kakav projekat na takvim lokacijama. Prekršen je zakon o planiranju i izgradnje, dakle ključni zakon koji reguliše sve forme izgradnje i mi smo iz postojeće tehničke dokumentacije videli da je investitor započeo gradnju 2017. godine, a tek 2018. godine je dostavljen geotehnički elaborat za predmetnu lokaciju. A zašto to kažem? Pa 2017. je došlo na mesto izgradnje vodozahvata do pokretanja klizišta i do uništenja lokalnog puta kojim su seljani izlazili na svoja imanja. Takođe, prekršen je zakon o sprečavanju katastrofa, odnosno o umanjenju rizika i koji se odnosi na vanredne situacije, jer je investitor bukvalno probušio dve bujičarske pregrade i kroz njih sproveo cevovod od vodozahvata prema mašinskoj zgradi. To je za krivičnu prijavu. To je kršenje zakona, jer te bujičarske pregrade su napravljene radi zaštite sela Zvonce od efekta bujičnih poplava. Dakle, to je osnovni smisao njihove izgradnje, a investitor ih je probušio, jer mu je bilo najjeftinije da tu prođe njegov cevovod. Ja sam 2018. godine snimio originalnu formu probijanja pregrada, sada je investitor to malo maskirao, ali svejedno na pregradi broj 2 se tačno vidi mesto gde je bila rupa, gde je sada popunjeno neodgovarajućim frakcijama kamena, odnosno popunjavanje rupe izvršeno je manjim komadima od onih od kojih je pregrada napravljena i svakako je time narušena statička stabilnost objekta. Naravno, sada to nije tako strašno, ali bit će problema kada naiđe velika voda koja se izražava računom verovatnoće, to je ono jednom u 50, jednom u 100 godina i u dobrom delu Srbije niko nije verovao da je moguća 2014. godina kada je pola Srbije bilo potopljeno, ali to se desilo. To može da se desi i na Rakiti, jer Rakita je jedan ekstreman bujični vodotok. I samo je pitanje 2, 3, 5 godina kada će se javiti ta katastrofalna velika voda i kada pregrade koje su destabilizovane probijanjem, a pogotovo pregrada broj 2, gde je uništen takozvani zub slapišta, to je organ nizvodno od pregrade, dakle deo konstrukcije koji služi za bezbedno spajanje nivoa gornje i donje vode. Ako se to naruši, može doći do takozvane regresivne, odnosno unazadne erozije, do dubljenja korita, do same pregrade, gubljenja stabilnosti, urušavanja objekta i onda bi sva ta bujična masa koja može da teče brzinama i do 10, 12, čak i 20 metara u sekundi zbrisala deo sela Zvonce. Naravno, zakon o smanjenju uticaja katastrofa i o vanrednim situacijama nalaže da svako ponašanje u javnom životu ne provocira bilo kakav rizik po stanovništvo. Ovde je upravo isprovociran ozbiljan rizik za stanovnike sela Zvonce. I prekršen je zakon o šumama, jer je tokom izgradnje
dolazilo do uklanjanja vegetacije na trasi cevovoda, o tome postoji čak i izveštaj šumarskog inspektora. Dakle, imamo pet zakona koji su prekršeni. O tome smo pričali septembra 2019. godine, Aleksandar Jovanović Ćuta, Aleksandar Panić i Desimir Stojanov i ja sa Aleksandrom Vučićem, kada smo bili na sastanku u predsedništvu, bila je i već pominjena državna sekretarka Aleksandra Damjanović iz Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i svi su konstatovali da je to jedno nedopustivo i eksplicitno kršenje zakona. Čak je Aleksandra Damjanović rekla da će ozbiljno razmotriti sve izdate dozvole, papire i da će se ići na poništenje građevinske dozvole za taj objekat koji je izdala opština Babušnica. Takođe, ja imam papir kojim predstavnik opštine koji se zove Vladan Savić, diplomirani inženjer građevine, kaže da za izgradnju male hidroelektrane nije utvrđivan javni interes. Dakle, ne postoji javni interes i onda je logično pitanje, a čiji interes postoji? E sad, kolege su pominjale da male hidroelektrane derivacionog tipa nisu nešto što može da proizvede neku ozbiljnu količinu energije. Naveden je primer Sjedinjenih Američkih Država. Zašto su oni uklanjali male hidroelektrane? Tamo je neka federalna regulatorna energetska komisija decenijama stimulisala privatnike da investiraju, da prave male hidroelektrane i da prodaju struju na tržištu. Međutim, posle izvesnog broja godina shvaćeno je da ti objekti ne daju veliku količinu energije, a da nanose strahovite ekološke štete. Pre svega ubijaju biodiverzitet, dakle brišu tu mrežu života u tim vrlo osetljivim vodotokovima i onda je ta Federalna regulatorna energetska komisija promenila politiku imajući stav privatna imovina je svetinja, nikom nećemo na silu da rušimo, ali obavezujemo investitore da revitalizuju živi svet koji je uništen na deonicama sa derivacijom i usled izgradnje elektrana. Pošto je to jako skupo, to su sume od više miliona dolara, da bi se to obnovilo, onda su investitori shvatili da nema više nikakvog finansijskog interesa i da ne bi morali da plaćaju penale državi, počeli su sami da demontiraju svoje brane. Do sada poslednji podatak uklonjenih je više od 1800 u Americi i preko 600 širom Evrope. Gospodin Aleksić je pomenuo da je kod nas napravljeno oko 120 malih hidroelektrana, one godišnje daju Srbiji 0,8% energije. Njima se, odnosno vlasnicima, mali hidroelektrana isplati nekoliko desetina miliona evra svake godine na takozvane subvencionisane tarife, jer su oni takozvani povlašćeni proizvođači i taj status traje 12 godina. Dakle, imamo objekte koji ne održavaju javni interes, koji daju jako malo energije, a i da je postojao javni interes, pa zar nije bilo logično da Elektroprivreda Srbije pravi takve objekte, a ne da se te stotine lokacija nude privatnicima koji su vođeni jedino brutalnim profitnim interesom počeli da grade te objekte. I ono što je pomenuto jeste da mi, građani, preko računa za struju plaćamo povlašćenim proizvođačima koji naplaćuju energiju proizvedenu svojim malim hidroelektranama tri puta skuplje od energije koja se proizvodi, na primjer, u termoelektranama ili na Đerdapu i da je nama bez ikakve konsultacije, bez ikakvog referenduma, bez ikakvog pitanja građanima nametnuta obaveza da prvo plaćamo 0,093 dinara po potrošenom kilovat času, pa je to povećano na 0,437 dinara, pa je to na kraju povećano na 0,831 dinar i to je povećanje od 837%. O tome niko nije pitao stanovnike Republike Srbije. Ono što je takođe dodatni problem jeste da Elektroprivreda Srbije, koja je zakonom
obavezala sebe da ovima isplaćuje te povlašćene tarife, ima jako veliki gubitak jer ne može svim tim povlašćenim proizvođačima da isplaćuje novac. I verovatno će se opterećenje za građane u nekoj bliskoj vremenskoj perspektivi povećavati i dalje. Pored uništenja biodiverziteta, mi smo na brojnim lokacijama u Srbiji videli da je došlo do ugrožavanja tradicionalnog života ljudi na selu, gde je poljoprivreda veoma važna, jer pored smanjene količine vode u koritu, koja je sada u cevima, ljudi ne mogu da napajaju stoku, ne mogu da navodnjavaju bašte. Primećeno je da dolazi do degradacije kvaliteta vode, primećeno je da slabi izdašnost lokalnih izvora i česmi i da se javljaju problemi sa vodosnabdevanjem. Ja neću više da pričam, ovo što smo videli u Rakiti je jedan pokazni primer, jedan dokaz o tome kako se pod lažnim javnim interesom plasira vrlo sebičan privatni interes i kako je u ime toga napravljen jedan potpuno nelegalan objekat. Hvala. Profesor, ističu samo jedno pitanje za tehničku službu. Ovaj prenos treba da se odvija uživo po zakonu o radu Skupštine. Samo pitanje, da li smo i dalje uživo ili nam je i ovog puta predsednik Orlić ukinuo pravo da nas vide svi koji žele ovo da vide uživo. Znači, uživo smo. Hvala. Ja bih sad dao reč profesor Dragani Đorđević, pa ćemo onda ići redom. Posle, ako možete vi posle toga, Tamara. Dobar dan svima. Otprilike u isto vreme kada je krenuo otpor sa Stare planine vezan za izgradnju malih hidroelektrana, u Vlasotincu je počelo da se dešava nestanak vode za stanovništvo. Taj nestanak je nekada trajao i danima. Nikome nije bilo jasno šta se tu dešava, zato što se taj grad snabdeva vodom iz reke Vlasine, koja je nekada i u Jugoslaviji bila jedna od jedna od najčistijih reka u Jugoslaviji, prilično izdašna, sa dovoljnim kapacitetom da snabdeva grad i okolna sela vodom. Znači, otprilike 30.000 stanovnika se odatle snabdeva vodom. Odjednom nema vode. Tu su se zabrinuli i inteligentni ljudi, obrazovani ljudi, pre svega lekari, inženjeri, primećujući da voda menja boju, da više nije bistra, nego postaje siva, zelenkasta i tako dalje. I onda su me kontaktirali prijatelji i poznanici i pitali za mišljenje, odnosno tražili pomoć. Organizovali smo prikupljanje uzoraka iz čitavog sliva reke Vlasine, znači Vlasinu i sve njene pritoke, da vidimo šta se tu dešava. Prvo su ljudi pomislili da je u pitanju neka fabrika koja je izgrađena i koja u vodotokove ispušta otpadne vode. Obilazeći teren, naravno, nema nikakve fabrike, ali sam uočila, ne znajući u tom periodu da se ikakve male hidroelektrane grade, uočila sam nekakve kućice, cevovode, probijene puteve, posečene šume, sve je to nekako sveže. Pitala sam o čemu se tu radi, pa kao grade se male hidroelektrane, gradi ih izvesta gospođa Vera Ristić i gospodin kum Aleksandra Vučića. Uzela sam sve te uzorke, odnela u Beograd, uradili analize. Analize su pokazale da je voda i dalje izuzetno čista, jeste zamućena, ali je čista, nema toksičnih elemenata, ali smo uočili tragove eutrifikacije, o čemu je govorio profesor Jovančićević. I opet nam nije bilo jasno odakle eutrifikacija iz planinskih čistih obogaćenih kiseonikom voda. Onda sam shvatila da su u pitanju te
ti vodozahvati, mali vodozahvati za svaku hidroelektranu. Oni su male vode i u letnjem periodu, znači, dolazi do isparavanja, do otparavanja kiseonika i taj mali vodozahvat od čiste planinske vode pretvara se u barsku vodu i sa barskim svetom, naravno, dolazi i do izumiranja tog sveta i mi smo našli tragove izumiranja barskog sveta. Takođe, u vodovodu Vlasotince rekli su mi da nestanak vode je prouzrokovan velikom količinom mulja koji povremeno naiđe na vodozahvat vodovoda, pa se dešavalo da bude u vodozahvatu isključivo blato sa svega 15 cm vode na površini i onda naravno zaposleni ne mogu da blato puste na postrojenje u vodovodu i vodovod se isključuje i grad ostaje bez vode. Znači, posledica izgradnje malih hidroelektrana i svih tih radova građevinskih je dovela dotle da se vodovod puni tim zemljišnim materijalom, koji naravno čini to blato, zbog kiša, zbog spiranja, zbog uklanjanja šuma, odgoljavanja terena, naravno povećava se erozija i to je ujedno i preduslov za klizišta o čemu profesor Ristić mnogo bolje zna od mene. Znači, direktno kršeći zakon o vodama, neko je sebi dozvolio da gradi objekte tamo gde ne sme ništa da se gradi. Znači, ako je neki vodotok ili ako su neke vode namenjene snabdevanju pijaćom vodom stanovništva, uzvodno ne sme ništa da se gradi. Ušli smo u katastar i videli da se na slivu reke Vlasine, znači na Vlasini i na njenim pritokama, planira izgradnja 56 malih hidroelektrana. U trenutku kada sam ja uzimala uzorke, bilo je svega 2-3 izgrađene i to je prouzrokovalo probleme koje sam pomenula. Shvatila sam šta to znači i uputila dopise Ministarstvu životne sredine, predsedniku Vučiću, kabinetu Ani Brnabić, ministarki rudarstva i energetike, predsedniku opštine Vlasotince. Iz kabineta predsednika Vučića dobila sam odgovor da je za taj problem nadležno Ministarstvo za životnu sredinu, koje naravno se nije oglasilo, a predsednik opštine, tadašnji predsednik opštine Vlasotinca je shvatio o čemu se radi, on je po profesiji fizičar i nije mu bilo teško da te fizičke procese poveže. I vrlo brzo je sa odbornicima izglasan, odnosno odbornici opštine Vlasotinca su izglasali da ne daju više dozvole za izgradnju. Ubrzo predsednik više nije predsednik, sada je novi predsednik i koliko čujem, već ih je 20-ak izgrađeno. Ja sad ne znam, gospodini iz Vlasotinca, ja ne znam odakle se Vlasotince snabdeva vodom. A ostatak su već završene i rade. Znači, imamo 14 u slivu Vlasine i na području opštine Vlasotince i Leskovaca, to je isto naš kraj, znači Rupska reka 2 i 3 u pokušaju i neće biti. Ja samo mogu da dodam da problemi koje smo naveli, profesor Ristić i ja, nisu jedini problemi koji postoje i koji će postojati od malih hidroelektrana. Svaka od tih mini hidroelektrana ima svoje uređaje, znači ima turbine, ima transformatore sa transformatorskim uljima. Ta ulja ne znamo kog su kvaliteta. Često transformator proključa i to ulje iscuri, a kad iscuri gde će nego u reku. Svaki transformator ima nekoliko stotina litara tog ulja u sebi. Znači, vrlo brzo se može očekivati da će dolaziti i do tih problema. Turbine i svi ti uređaji
verujem da moraju da se podmazuju. Čime se podmazuju? Nego nekim uljima, ne znamo kakvim uljima. Znamo da jedna kap takvog ulja može da zagadi milion litara vode. E sad vi zamislite te male reke koje su napadnute svim tim supstancama. Šta se može desiti kad se samo jedna izlije, a recimo u slivu se planira 56 malih hidroelektrana? Eto, ja ne bih više da dužim, ali nadam se da sam uspela da predočim razmere problema samo zato što je neko zamislio da može opšte dobro da koristi za svoj džep. Ovo, Draganina. Naravno, mnogo opasnije što je i te kako opasno jeste mogućnost da se umesto transformatorskih ulja klasičnih, kako se inače upotrebljavaju transformatorskim uljima, nalaze i neka druga sredstva koja se koriste kao zamena za transformatorska ulja piralenskog tipa. Ako je to u pitanju, onda je to stvarno jedna još veća katastrofa nego što možemo uopšte zamislimo. To su dakle poliflorovani bifenili koji su u kategoriji najtoksičnijih organskih jedinjenja. Zahvaljujem se. Hvala. Sad bih reč dao koleginici Tamari Kerković. Jerković. Poštovani predsedniče, hvala vam najpre na pozivu za ovaj odbor kome ja nisam član. Ja sam Tamara Milenković-Kerković iz poslaničke grupe Dveri Patriotski blok i tu sam zbog toga što shvatam sav značaj i problem u kome se ova država već dugi niz godina nalazi. I mi smo danas prisustvovali i bili na nekoliko mesta na kojima mislim da svaki građanin Srbije bi trebao da ima priliku da dođe da vidi o kakvim se razmerama zločina nad narodom i nad državom radi. Jer ovaj predatorsko ponašanje investitora, ova pljačka koja se širom zemlje odvija, je ugrožavanje nacionalnog interesa, ne samo pojma javnog dobra, koje se, vidimo tako, lako se prelazi preko njega u svim odlukama i građevinskim dozvolama, već ovo zaista prevazilazi ozbiljnost jedne svakodnevne opasnosti ekološke, ovo je zaista ugrožavanje nacionalnog interesa. Ali od vlasti koju, kako smo videli, kako se ponaša sa problemom suvereniteta ove zemlje i koja sad negira da želi da se odrekne dela teritorije Srbije, dakle, mene ovo ne čudi, pretpostavljam nikoga od vas. Međutim, mi smo danas imali prilike da vidimo simbole ove vlasti. Najpre smo otišli u Rakitu, koja je simbol uništenja prirodne okoline, života ljudi u onome što danas zovu mesne zajednice, a to nisu mesne zajednice, to su sela koja ova država želi da više ne postoje i da njihovi stanovnici su neko ko su Indijanci koji treba da nestanu. Mi smo videli borbu meštana čiji je simbol naš dragi Desko Stojanov i videli smo simbol jedne vlasti koja je u ratu sa građanima, a to je ova opština u kojoj se nalazimo, jer mi smo primenom ratnih dejstava morali da uđemo u ovu skupštinu koja je naša, koju su napravili građani Srbije, i praktično mi vidimo posledice jedne vlasti koja je okupirala svoje građane i ovo je jedna okupacija, toga smo svi svesni i zbog toga ovako značajni elaborati uvaženih stručnjaka u ovoj oblasti, ovoj vlasti ne znače ništa, jer im životi ljudi ne znače ništa. Ja se zahvaljujem i profesorki i profesoru na ovako razložnim objašnjenjima koje su građani Srbije mogli da čuju i hvala Bogu da bar na odborima imamo mogućnost za ovakve prenose. A još nešto sam razmišljala kad sam dolazila danas u Rakitu po prvi put. Svako ko prođe, a mislim da malo građana Srbije imalo priliku da prođe kroz kanjon Jerme, zna da je ova nesreća koja se dešava jedno ludilo i da je protivna zdravom razumu. Dakle, mi se ovde borimo za zdrav razum, borimo se za nacionalni interes i pritom smo poslanici koji predstavljaju narod i koji iza svakog od nas je 30.000 ljudi koji je glasalo za nas i nama se ne da da uđemo u opštinu Babušnica koja je simbol okupirane Srbije za mene od danas. Meni je žao što to moram da kažem, ali to je tako. Dakle,
Toliko o simbolima. Mi smo, čitajući ova dokumenta, videli da su i šumarske inspekcije i sudski veštaci davali mišljenje da se ovde radi o krivičnim delima. Pa šta rade tužilaštva? Videli smo da se pokreću zahtevi za utvrđivanjem privrednog prestupa. Šta je sa tim postupcima? Da li pravni sistem ove zemlje nešto radi? I nije čudo što smo na prethodnim skupštinskim sednicama toliko kritikovali i tužilaštva i sudstvo, a sada ćemo videti kako će to dalje da ide. Ovo što se dešava na rekama, i pomenula bih takođe, i hvala našim prijateljima iz Dadinca koji su ovde, koji su takođe alarmirali javnost, i o tome će se tek govoriti, jer to je nešto što treba da se spreči. To su ljudi koji su na sve, koji su bili prinuđeni da prouče i izuče pravo i da se obraćaju svim državnim organima, evo tu su i krivične prijave protiv investitora koji ima tako jedno učeno ime, Water Green Energo, D.O. Kumar, evo, dakle, to su vam ti, to su vam ti investitori kojima ništa živo nije sveto. Ugrožene su naravno i vode, čuli smo šume, ugroženi su gradovi, vidite šta se dešava na Savskom nasipu. Ja ću vas obavesti o tome šta se dešava u Nišu, o toj metodologiji zla i kršenja zakona, krivičnih dela za koje se nadaju da neće nikad odgovarati. Ali, prijatelji moji, odgovaraće. Odgovaraće jer ovo neće moći da bude večito. Šta se dešava u Nišu? Samo ću kratko da ne bih oduzimala vreme, ali vidjet ćete da je to jedna prava metodologija pljačke i uništenja javnog interesa. Uvek se odvija tako što opština, odnosno Skupština grada Niša donese odluku da za izmenu generalnog urbanističkog plana nije potreban elaborat o uticaju izmene tog plana na životnu sredinu. Pa se onda donese odluka da se ne utvrđuje uticaj na javni interes. Dakle, sve isto što smo videli i u Rakiti. Pa onda gradonačelnica Niša najavi nekog tajanstvenog investitora, onako vrlo zadovoljna time što će grad dobiti novaca, verovatno još mnogi drugi. Pa se onda otkrije taj tajanstveni investitor, kompanija Karić, koja je na Kipru registrovala svoje preduzeće i firme. To se onda stiša, pa ona najavljuje tužbe kad mi se u Nišu zaista borimo svim silama, govorim sad o moje stranci u Dveri Niš, da zaustavimo taj predatorsko ponašanje investitora. Nakon toga se donese generalni urbanistički plan na koji sprečavaju, kao sada što je sprečavano, otprilike je i tamo, međutim mi smo uspeli da dođemo na tu sednicu i uspeli da pomerimo i da neke stvari odložimo, međutim, oni onda tajno menjaju namenu i 3 hektara šume u centru grada, koja je poslednja zelena površina, a koja je bila u javnoj nameni, oni menjaju u mešovitu namenu i slučajno ta kompanija Delta Park, kako se već nazvala, sada hoće da gradi na tom mestu. Inače, to je mesto pored gasne stanice, u centru jedna od najvećih gradskih opština Palilula, gde ljudi već sada nemaju, infrastruktura ne radi i poplave su česte, jer infrastruktura ne može da primi toliko izgrađenih mesta, i to je jedna padina koja kad bude bila betonirana, tu će, što kažete, bujične poplave, bukvalno da speru sva naselja. Međutim, investitore to nije briga, grad to nije briga, i naravno to se sve radi bez elaborata o uticaju na životnu sredinu. Čak oni su toliko ogrezli u bezakonju da oni najpre prvo prošle godine donose plan detaljne regulacije koje plaća baš taj investitor, pa onda shvataju da su napravili veliku grešku, jer to ne može tako, prvo morate plan generalne regulacije da pravite, pa onda detaljne. Pa se onda vraćaju korak nazad, pa ove godine prave plan generalne regulacije. I kad mi dođemo na sednicu i to oborimo, to je naravno drvlje i kamenje na nas, međutim, mi smo na to navikli, ali smo uspeli da gradski urbanista podnese ostavku, ne zna se da li postoji komisija za planove i protiv svih će biti podnete krivične prijave. Dakle, to je jedna metodologija zla i uništenja javnog interesa, a samo ću još nešto da vam pomenem. Vi ste videli vest od juče da je u Kolubari bio veliki sukob sa ministarkom Đedović,
koji sada žele da EPS od akcionarskog društva, koje su izvršili su promenu pravne forme iz javnog preduzeća u akcionarsko društvo, sada hoće da naprave jednopersonalno akcionarsko društvo u kome će jedini član Skupštine biti ministarka Đedović. Šta to znači? Da će jedino ministarka Đedović odlučivati ko će biti menadžment te firme od nacionalnog značaja, ona će određivati ko će biti direktori, a podsećam vas da smo decembra meseca u Skupštini takođe imali glasanje o tome da Međunarodni monetarni fond daje Srbiji zajam od 2,4 milijarde evra pod uslovom transformacija EPS-a. Dakle, sva ova nesreća koja se dešava u Srbiji, gde se ubijaju reke, gde se ubijaju ljudi koji u selima žive iz sela, dešava se da bi na kraju svi ti profiteri mogli da profitiraju i tako što će prodati i elektroprivredu Srbije. Dakle, nakon toga ostaće im samo naši životi koje mogu da prodaju i neka se i zato spreme građani Srbije ako žele da i dalje gledaju ovo mirno. Hvala najlepše. Hvala Tamara. Ja bih sad dao reč Aleksandru Paniću. Izvoli, Aleksandre. Hvala, gospodine predsedniče, dragi gosti, poštovani narodni poslanici. Ja bih uneo nekako malo drugačiji ton u ovaj današnju i ovu diskusiju, budući da sam se ovde na terenu sreo najpre sa ljudima i video njihove probleme i probleme raspadanja njihovih ličnosti i duše. To se danas dešava sa Dadinčanima, a Dadinčani su ovde da bi crpili malo snage i nade za njihov problem. I hvala vam na ovome što se ovaj odbor odvija danas ovde i hvala vam na tome što smo ga baš organizovali na način na koji smo ga organizovali, jer sve ono što ste videli od onog kolaboracionizma u Rakiti do ovog guranja na stepeništu i udaranja i obaranja jeste u stvari geneza nastanka same Rakite. Niste mogli da vidite te bahate građevinske radove koje su uništili reku i vodoprivredne objekte, ali ste mogli da vidite jedno zanemarivanje i jedan perfidan odnos vlasti prema onome što je suština njihovog postojanja, odnosno postojanja vlasti. Zanemarivanje interesa ljudi i zanemarivanje njihovih prava na život. Jer vodna dozvola i dozvola, vodni uslovi, pardon, i uslovi zaštite životne sredine su u debelom nesaglasju sa građevinskom dozvolom. Tamo su popisana sva krivična dela. Ni vodna saglasnost nakon izgradnje mini hidroelektrane Zvonce nije uspostavljena, niti je dato bilo kakvo mišljenje, a mišljenja smo i naši praktični koraci povodom ovog demontiranja ovog rugla i čuda je taj da ćemo morati da izvršimo veoma veliki pritisak na Ministarstvo ekologije kako bi svoje famozno rešenje konačno sproveli u delo. Znači, ne možemo mi pijucima da vadimo cevi, nego će doći neko zvanično da ih zvadi i to će onda biti primer kako se treba ponašati prema svih 130 mini hidroelektrana u Srbiji, jer su sve 130 urađene na isti način, bahato, bez poštovanja zakona, koje je profesor Ristić pomenuo, i prema njima postoji samo jedan odnos, a to su sudski postupci, to su krivična dela sa krivičnim prijavama i njihovo uništavanje pre nego da zauzmu sve naše reke. Jer je velika šteta darovati očuvanje biocenoze i prirodna dobra Srbije za nečiji privatan interes. Nije utvrđena javni interes, ali je debelo utvrđen privatni interes. I mi smo u jednom ekološkom kovitlacu, Srbija se guši u svakojakim ekološkim problemima, a u taj kovitlac zagrabljuju kumovi, svastike, prijatelji, šurnjaje i sve ostalo što je došlo sa ovom vlašću na nekakav položaj i gleda da se nagrebe i nagrabi kao najobični šibicarski ološ koji danas postoji. Ja neću dalje pričati, sve je već rečeno, zamolio bih predsednika samo da posebnu pažnju danas obrati ljudima Dadinca koji bi takođe nešto da kažu i kažem vam, ovo danas ima smisla u tom pravcu da ti ljudi dobiju potporu i hrabrost i potvrdu da o njima niko misli i da nisu ostavljeni sami. Hvala. Hvala Aleksandre, evo ja ću te poslušati kao i uvek za ovih 4 godine. Ja ću sad dam reč ljudima iz Dadinaca uz posebnu zahvalnost i poruku svima vama. Kao što smo branili Rakitsku reku,
bit ćemo i sa vama i poziv svima da oni koji nisu ovde i koji nisu došli u Dadince dođu da budu sa vama, jer tek onda kad dođeš na mesto zločina, kad upoznaš ljude koji imaju stvaran užasan problem, onda možeš da razumeš zašto se oni tako ponašaju. Po neki put ljudi govore da smo agresivni, ljudi govore da smo ovakvi onakvi. Nije lako živeti pored svoje reke od koje živiš, od koje hraniš svoju, pojiš svoju stoku i sadiš svoje bašte, neko dođe da ti uzme. Sada se postaje pitanje kako to treba jedan čovjek normalan da se ponaša prema onom koji je došao da mu tako nešto radi. Ako se pozove na zakon, a zakona nema, šta treba da radi taj čovjek? Ili će da se povuče i da se seli, ili će to da brani kao što su isto i njegovi dedovi branili. Nažalost, ono što se nama dešava na Kosovu u zadnjih decenija vekova, desit će nam se i na svim takvim mestima gde se pojavljuje Rio Tinto. Posledice svega će biti nestanak stanovništva. Tamo su ljudi bežali od rata, a ovde će bežati od Rio Tinta. Kako lepo stoji, po znacima navoda, lepo u tom projektu Jadar, da je za potrebe iskopavanja litijama neophodno izvršiti relokaciju stanovništva. Dakle, hvala vam puno što ste ovde i ovo neće biti poslednji put da učestvujete u radu odbora. Cela Srbija zna za Dadince, to je najvažnije od svega. Da ste to, taj problem, da je selo Dadince sad poznato svima ovde u ovoj zemlji, tako je krenulo i u Rakiti, tako je krenulo i na Staroj planini. Ja ne znam ko će sad uzeti reč, ko je predsednik mesne zajednice Goran. Izvoli, Goran. Hvala, predsedniče, hvala svima, hvala na pozivu. S obzirom da smo i mi, Dadince, selo u istom problemu kao i meštani Rakite i X sela u Srbiji, nažalost, niko se ne obazire na naš problem. Oni tvrde čak što više naš, konkretno, naš odeljenje za urbanizam i pri opštini Vlasotince, Marinko Đorđević, on se malte ne smeje u lice i tvrdi kako je dao zakonitu dozvolu, kao da je sve po pravilniku, kao da je to sve po zakonu. S obzirom da je tim naših ljudi, pravnika, uočio 18 nepravilnosti u toj dozvoli samoj da, i on se smeje, tvrdi da je to to, da je to on ispravno, da niko drugi ništa ne zna, samo da je on u pravu. Mi smo više od 100 i kusur dana, 110 dana, skoro smo na barikadama, na odbrani. Ne znam ni ja kako da nazovem, da li su barikade ili borba ili budni, čekamo ako možemo da sprečimo neki sledeći napad. Niko sa strane, pisali smo i predsedniku još od 2018. godine kad je krenulo ovo zahuktavanje za tu prokletu građevinsku dozvolu i elektranu. I predsedniku par puta je pisano i ispred mesne zajednice i kao fizičko lice i svim ministarstvima, svim, nema. Nažalost, dobijali smo iste odgovore, isto sve, da su nadležni opština Vlasotince. U opštini Vlasotince su me lupkali po ramenu, ne boj se ništa, nećemo da dozvolimo, eto, dozvoljeno šta je dozvoljeno i izdata je građevinska dozvola, baš kad se nismo nadali, bili smo sigurni da će ona da pri isteku vremenskog roka, zaboravio sam da kažem da je ona i produžavana za godinu dana, jurilo se na sve strane, glavom kroz zid samo da se izda građevinska dozvola, sad se gura da se izgradi naš zahtev za poništenje te građevinske dozvole. Ja sam i vama, braću poslanici, svima, malte ne, poslao taj zahtev, on je u ministarstvu građevine, čekamo odgovor, odgovora nema. Dokle, sami ne znamo. Zbunjeni smo, iskreno, mi smo neuki po ovom pitanju, zbunjeni, neću da kažem da smo uplašeni, nismo,
tu smo i moramo, pa makar, ako nemamo reku, ne mora ni nas da bude. To je. Hvala vam. Hvala, Gorane. Ti sad izgovorio jednu ključnu rečenicu. Mi nismo iskusni u ovome. Kao što niko nije iskusan u tome šta treba da radi kad mu neko dođe ludak da mu gura reku u cev. Nas niko nije učio kako se brane reke. A možda ne bi bilo loše i ne samo reke, u ovom slučaju su reke tema, da se uvede taj predmet u osnovu školu, dakle, kako se brani svoja reka. I ovo za mene odavno više nije pitanje ni struke, ni nauke, i ljudi su o tome sve rekli. Ja vas podsjećam da je Srpska akademija nauke i umetnosti pre, mislim, 3 godine, znači, održala jedan skup i da je ta tema podignuta do tog nivoa, dakle, hvala svima koji su se jasno odredili, ljudima koji su, ajde da kažem, najveća pamet u ovoj zemlji po pitanju izgradnje malih hidroelektrana, nakon toga je došlo do Rio Tinta i tako dalje, sve se postavlja pitanje, a što bi se mi sa njima uopšte o bilo čemu više raspravljali? Ovome je sve rečeno. Zakon je rekao svoje, struka je rekla svoje, građani su rekli svoje, oko čega se mi zapravo raspravljamo, da li je normalno da ova reka nestane u cevima? Da li je normalno neko dođe da buši nasip koji služi samo za jednu, ima jednu namenu, da spasava ljudske živote kad dođe poplava? Što bi se mi više raspravljali sa njima oko bilo čega, kad to lepo piše u zakonu? Ako nećete, gospodo, svi ovi ovde koji vode ovu opštinu i koji vode ovu državu, da poštujete zakone, ne znaš čemu, šta vi očekujete od nas? Da ćutimo, nećemo. Tamo gde ima ljudi da brani svoju reku, da brani svoju njivu, da brani svoj životni prostor, tamo neće proći. Tamo gde nema ljudi da se suprotstave, radit će šta god im padne na pamet, tako da poziv svima da više za početak ne ćutimo. I da se odazovu na svaki poziv za pomoć ljudima kao što su Dadinčani, kao što su ljudi iz Rakite u ovoj zemlji, ima na sve strane tempirana ekološka bomba Srbija, na sve strane ne damo, sačajemo, odbranimo i tako dalje. I kako izgleda neko ko recimo hoće da vidi šta je planirala gradska vlast u Novom Sadu? Ok, hoćete da gradite most, pa ko je protiv izgradnje mosta? Ali hoćemo da znamo samo da li tu žive neke ptice, da li ima nekih prirodnih vrednosti koje treba štititi, pa dajte tu dozvolu da vidimo elaborat o zaštiti, studio o zaštiti, utice na životnu sredinu. Hoćemo znamo ko gradi taj most. Hoćemo znamo koliko košta taj most. Hoćemo sve da znamo. Nismo protiv mosta, ali imamo prava da znamo. A kad poželimo da znamo kao građani i dođemo evo u opštinu ili dođemo u Novi Sad, tamo ispred gradske uprave, dobijemo batine. Od privatnog obezbeđenja, od policije, mi se suočavamo s tim da ćemo dobijemo batine nas hapse, tako da kako oni u ovom trenutku tretiraju svoje građane, ajde da kažem nas, nek dobro razmisle, tako ćemo mi tretirati njih, ali za razliku od njih sve po ustavu i sve po svim zakonima ove zemlje, i to da znaju. Hvala što ste me saslušali, ja ne znam ko sad dalje, hoće Srđan ili ove, možeš ti posle, evo Srđan duže čeka. Dobar dan svima, ja sam Srđan Milivojević, narodni poslanik. Želim da pozdravim pre svega meštane ovog kraja ovde koji brane svoje. Želim na početku da se zahvalim organizacijama kojim su nam pomogli da se sastanemo, programu za razvoj Jedinih nacija i Švajcarskoj kancelariji za saradnju. Neizmjerno hvala što se trude da organizujemo ovakve sastanke i u malim lokalnim sredinama. Ono što mene ne čudi, a što je postala politička praksa kada pravimo ovakve skupove, gde god dolazimo u Srbiju, svuda nas ista scena čeka. Obezbeđenje Srpske napredne stranke ne dozvoljava građanima da uđu u Narodnu skupštinu, u Skupštinu opštine, u ono što pripada građanima. Ja sad prvo moram da pitam, da li je ovo privatna zgrada predsednice opštine Ivane Stojičić, ako se tako preziva, i ako jeste, da li je prijavila Agenciji za borbu protiv korupcije da je ovo njena privatna zgrada? Ovde sam video pripadnike obezbeđenja. Kad vidim šta naprednjaci rade građanima Srbije, ja sad shvatam u stvari šta ovo obezbeđenje radi. Ja prvo tražim da se podhitno poveća obezbeđenje Aleksandra Vučića, Ane Brnabić i svih gradonačelnika u Srbiji. Jer to obezbeđenje ne čuva
ni Vučića, ni Anu Brnabić, ni gradonačelnike, ono čuva narod od tih ljudi. Znači, to obezbeđenje treba da čuva nas od ovih ovde ljudi koji na ovakav način vrše vlast. Pored ovog brojnog obezbeđenja, ovde je bio jedan poslanik Srpske napredne stranke, on je zamenik skupštinskog, zamenik predsednika Skupštinskog odbora za zaštitu životne sredine, reč je o Milomiru Šćekiću, i nećete verovati, on je pred kamerama pokazao, kako se, izvinjavam se, Milimar Stojadinović, ja ne pamtim imena tih ljudi, Vujadinović, bit će na poternici pa ćemo svi zapamtiti, ali, jeste, on je uneo flašu vinjaka, pa se ovdje bilo pet pripadnika obezbeđenja, on je mrtav ladan ušao i uneo flašu vinjaka i još ponosno pokazuje kako je uneo flašu vinjaka u zgradu Skupštine opštine. Dakle, ovde treba uvesti alkotestiranje, ljudi, oni unose alkohol kad im padne na pamet. I time se hvale na sednicama Skupštine. Dalje, kad pogledam šta se ovde dešava, pazite, meni, da sam gradonačelnik, meni bi bila čast da mi dođu četiri univerzitetska profesora, pored gospođe Đorđević, gospođa Ristića, Tamare Kerković i Branimira Jočićevića, ovde imamo četiri narodna poslanika, dva narodna poslanika koji su profesori univerziteta i četiri profesora univerziteta koji su došli u jednu malu opštinu i ovde ih je dočekalo obezbeđenje da ih ne pusti da uđu unutra. Nije ovo, neko je rekao da ovo liči na Sijaši Kurta da uzjaše Murta. Nije tačno. Ovo liči na Sijaši Kurta da uzjašu i Kurta i Murta. A za njima idu Kurtinčići, pa Murtinčići, pa njihova deca, pa familije, pa onda dolaze kumovi koji kažu mi smo najbogatiji ljudi iz zemlje Srbije. Čuli ste Aleksandra Vučića, hvali se malo pre Milimir Vujadinović, da se ovde ne znam koliko ljudi glasalo za Aleksandra Vučića. A jeste glasali za kuma Nikolu Petrovića, koji vozi McLaren od nekoliko stotina hiljada evra. Oni lupaju automobile od nekoliko stotina hiljada evra kao da su uskršnja jaja. A znate zašto? Jeste to vi platili. To nisu njihovi automobili. To je naša imovina. To je naša muka, naš trud. Naše reke su stavljene u cev da bi oni vozili te automobile. I kada Aleksandar Vučić kaže, ja sam čovek koga je nemoguće uceniti, ja nemam ništa od imovine. Čekaj, ja ovde vidim vrlo pristojno odevene ljude, ali skromne ljude. Prošao sam malo pre, kad smo putovali od Rakite i Zvonca ka Babušnici, kroz najsiromašnija sela Srbije, vozio sam se Miroslavom Aleksićem kolima. Prošli smo kroz sela gde čoveka nismo sreli. A znate zbog čega? Pa cilj ove vlasti je da nema ovde ljudi. Njima ljudi nisu potrebni. Njima su potrebni samo resursi ove zemlje. Rudno bogatstvo, reke, voda i profit. Oni vas i nas posmatraju kao hodajuće procente. Mi smo samo za njih procenat. Ako ne glasamo za njih, mi smo nepoželjan i neposlušan procenat. Ako glasamo za njih, to ne znači da ćemo biti u njihovoj milosti. Naprotiv, to znači samo da smo saučesnici u rasprodaji nacionalnih resursa i prirodnog bogatstva ove zemlje. Ti ljudi nemaju nikakvog osjećaja za vašu patnju i za vašu muku. Ti ljudi se ponašaju kao da ste vi ovde nužno zlo i oni pokušavaju da ovaj prostor oslobode od ljudi. Malo je veliki problem što ima nekih od nas, poput vas ovde, koji kažete, evo, ne damo. Ne dam. Ovo je moja zemlja. I kad mi kaže šta ćeš ti iz Kruševca da braniš i Dojkince i Topli Do i Temsku i da braniš i Zvonce i Rakitu, pa tu se brani moj kućni prag, u Rakiti. Jer ako ih pustim da ovde prođu, pa eto ih sutra u Kruševcu, dobar dan, nam, meni se sviđa tvoja kuća, aj ti napolje ću to da uzem ja. Morate da branite svoje, svim raspoloženim sredstvima. I niste sami. Doći ćemo mi kod svakog od vas, pre njih, to da znate, pre njih. I kao što su otišli iz Toplog Dola, otići će i odavde. Uspostavit će se jednom red u ovoj zemlji. Ja vam to dajem reč. To možda shvatite kako hoćete, ali shvatite ozbiljno. Kad se uspostavi red, ja im savjetujem da ne grade hidroelektrane. Prvo da obnove Zabelu. I da vode računa kako je tamo. A neki neće biti u Zabeli. Neki će morati da dođu ovde, da u prvobitno stanje vrate sve onako kako je bilo pre nego što su uništili. Nešto će moći od toga da se uradi, nešto neće moći, ali će onima koji se bogate na resursima ove zemlje, to što su nelegalno zaradili i stekli biti konfiskovano i oduzeto. I na kraju, pitam Milimira Vujadinovića kako glasi poslanička zakletva. Pa glasi da ćemo po najboljem umeću
služiti istini i pravdi. On je svesno lagao na konferenciji za novinare sat i po. Slušali ste Aleksandra Vučića kako vređa uvaženog profesora Ristića. Čuli ste ga? Iz usta njegovih najgore moguće reči ovom čovjeku je kazao. Pa što ne dođe ovde da mu to kažu lice? Pa ne sme, to je jedna politička kukavica koja je jaka samo kad je na televiziji Pink. Kad s druge strane nema nikog da ga pita. Čekaj malo da te ja pitam nešto. Zamislite kako bi izgledalo propitivanje, kako on kaže, najboljeg studenta pravnog fakulteta, kad bi ga ova četiri profesora malo propitala. A zamislite desko da ga pita koji nije profesor univerziteta, ali ima životni fakultet. Pa da, aplauzi, treba da mu aplaudirate. I treba da mu aplaudirate. Pa on bi pao kod deska već na loženju vatre. Daj Bože da zna vatru da loži. Pa daj Bože. Mi smo mali ljudi, ali se držimo zajedno, organizovani smo, nećemo dati. Tako je, i srca su nam velika. Mali ljudi, oni sede u Beogradu, u svojim vilama, i te vile neće moći niko da im zaštiti. Jednog dana. Za kraj imam potrebu da vam kažem samo ovo. Ako neko još uvek ima ko veruje Aleksandru Vučiću, ja ću samo da vas podsjetim, kad dođe nova godina, pa se smejete maloj deci koja veruju Deda Mraza, ja da vam kažem da u Srbiji ima ljudi koji veruju da će Aleksandar Vučić u Kinu da izvozi svinske noge, pileće noge i svinske glave, a da otuda dovozi leteće automobile. On je to rekao, dovozi će leteće automobile i prokopat će kanal od Beograda do Soluna. Tu će brodovi da idu, babušnica ima da ima pomorsku klimu ako deo kanala prođe ovde. Dakle, ljudi, imamo posla s čovekom koji je prodao sitnicu i lab, bistricu i drim, koji je prodao pećku patrijaršiju Dečane, a neće prodati rakitu i zvonce. Njemu ništa nije sveto. Njemu je sve profit, sve mu je interes, a nama je interes da odbranimo esencijalnu supstancu našeg društva. Pozivamo vas da budemo zajedno, da budemo solidarni. Svako ko ima problem, protiv koga se podnose krivične prijave, doćemo na suđenje, desko, svaki put kad imaš suđenje. I svako od vas. I svaki investitor. Imamo, svaki put ćemo doći. Svaki put. Nas je više nego njih. Jer više je nas koji volimo ovu zemlju i kojima je ova zemlja sve, a manje je njih kojima je ova zemlja samo profit. Ja vam se zahvaljujem. Do pobede. Hvala Srđane. Reč ima Zoran Stojanović. Zahvaljujem predsjedniče. Ja sam Zoran Stojanović, član Skupštinskog odbora za zaštitu životne sredine ispred Srpske koalicije NADA, Novi DSS i POKS. Biću jako kratak. Pre svega želim da izrazim svoju impresiju vašom upornošću, vašom ljubavlju prema onome od čega živite, vašom istrajnošću i vi možete da služite samo kao primer svima u Srbiji kako treba da se brani ono što se najvjerojatnije uči u predškolskoj ustanovi i u prvom razredu. Kad ja bio prvi razred, mi smo imali jednu pesmicu, to je bilo još ono komunističko vreme, pitate me zašto volim svaki kamen zemlje ove, zašto volim njena brda, ravna polja i dolove, tako? To je ono što je Aleksandar Vučić prvo trebao da nauči. Aleksandar Vučić je nesumnjivo, ja sam to onaj dan u Nišu rekao, ajde to što je izdao državu. Izdao je državu, tu nema govora. Izdao je i vodu srpsku, i srpski vazduh, i srpsku reku, sve je izdao. Znači, on je potpuno sve izdao. Samo ne znam zašto su moje kolege pravnici, mislim da ih ima oko 6.000 u Srbiji. Mislim da je to neka cifra, to nije ni bitno, ta cifra, ali ih ima dovoljno. Ne znam zašto su oni izdali svoju profesiju. Rekao sam, bit ću kratak. Ja sa ovog mesta ovde, gde sam malo zatečen bio, svašta sam ja doživeo za 20 kusur godina u politici, ali ovo ovde na ulazu, da mene puste, a da ostale ne puste, u stvari ne znaju da su pustili najopasnijeg. Za, ne želeći da vas vređam, predsjedniče, vi ste uslovno najopasniji, ali oni ne znaju da ima još opasnijih. Mene su ladno pustili, ja sad čekam da mi uđu kolege, profesori, da uđete vi, poštovani građani. Znači, vidim, nema nigde nikog. Dole čujem neku galamu i vidim već guranje. Znači, nisam mogao bukvalno da verujem ni očima, ni ušima. Sa ovog mesta želim da pozovem danas ovde u Babušnici
sve relevantne pravne činioce, pre svega javne tužioce za koje slovi i usta ministarke pravde su puna kod ovog predloga za reformu pravosuđa o samostalnosti tužilaštva i nezavisnosti sudstva, a ne da nije nezavisno i samostalno tužilaštvo i sudstvo, nego je toliko okupirano njihovom, nazovimo je politikom, to nije politika. To nema veze sa politikom što oni danas i zadnjih 10-11 godina u Srbiji rade. Ja ih sa ovog mesta pozivam da što pre podmire zakon i podmire nauku koju su učili, fakultete koje su završavali, doktorate koji su dali, poverenje koje im je izraženo i dato da budu to što jesu i da pre svega uhapse Aleksandra Vučića i sve one koji ga prate. Znači, ja sam vrlo ozbiljan. Ovde Aleksandar Vučić već duže vreme krši ustav, a onda kada je priznao da učestvuje i prihvata sporazum, francusko-nemački sporazum, i učestvuje u njegovoj implementaciji, odmah je trebao da bude uhapšen. Znači, direktno je udario na državu koju navodno predstavlja. Ne želim da potcenim ovo zbog čega smo danas ovde. Ovo su dodatni razlozi za hapšenje. Znači, ima milion razloga za hapšenje. Ja ne znam zašto tužioci, sa ovog mesta ih pozdravljam i upućujem im poziv da primene zakon i ustav u ovoj zemlji ili da se što pre povuku sa tih pozicija. Zahvaljujem. Pa da, da ovde pravo glasa imaju jeleni, srne, ribe, rakovi, biljke, šume, pa Aleksandar Vučić bi dobio nula glasova. S obzirom na to šta radi, on i njegovi ova ekipa sa životnom sredinom. Reč sad dajem gospodinu Aleksandru Jerkoviću. Hvala, gospodine predsedavajući. Evo, prvo da vam se predstavim. Ja sam Aleksandar Jerković, narodni poslanik. Ja sam postao poslanik po želji pokojnog generala Delića. Dakle, nisam član jedne partije, nisam član jedne poslaničke grupe i ovde sam da dam podršku nečemu što je za ovaj narod, za ljude, za građane Srbije definitivno na nivou onoga što je general Delić branio, to je Kosovo i Metohija. Nažalost, često smo u prilici bili da govorimo da je Kosovo Srbija, a danas možemo sa slobodom da kažemo da je Srbija Kosovo. Dakle, ono što je Kosovo bilo 90. godina, danas je praktično sve što uhvatite u ovoj zemlji. Ono što je definitivno najveći problem koji mi danas imamo, mada nas Kosovo najviše boli, to je činjenica da se smanjuje broj ljudi. I kada nemate ljude, onda se postavlja pitanje ko će da odbrani, ko će da naseli, ko će da radi bilo šta u ovoj zemlji. A ovo što se ovde dešava zapravo je jedna vrsta genocida. Jer kada vi čoveku onemogućite pristup vodi, pristup vazduhu, vi njega lagano ubijate. Ono što verovatno svi znate, kada otkucate na mobilnom telefonu rat, uzroci, budućnost na engleskom, kako god, vidjet ćete da voda izlazi u prvi plan. Dakle, procene velikog broja međunarodnih institucija predviđaju da će se ratovi u budućnosti voditi oko vode. Ono što hoću da vam isto ovde naglasim, a što se nije dovoljno čulo, a želeo bih da podcrtam, to je činjenica da se zapravo ovde ne radi o energetskim postrojenjima. To je zapravo prevara da se privatizuju vodotokovi, da se privatizuje pristup vodi. Čuli smo šta je Milimir rekao nekoliko puta. Ušli ste na privatno vlasništvo. I to je zapravo ključ onoga zbog čega se sve ovo radi. Da mi malo po malo, kao ona čuvena kuvana žaba, prihvatimo činjenicu da je taj pristup vodi, našoj vodi, životu, jer voda je život, vi to najbolje znate, dakle, nešto što je privatno i ka čemu mi nemamo pristup. Sledeći korak je, vrlo verovatno, da neki globalisti otkupe te firme od tih istih ljudi i da jednostavno tu vodu koja je pijaća voda zapravo prodaju nama da izvoze, da mi zapravo zavisimo od toga da li ćemo tu vodu, da li ćemo za tu vodu uložiti
2, 3, 5, 10 sati našeg grada. Dakle, to je suština cele priče. Da bi vi, ljudi koji ste ovde sa sela, znate šta je voda, vama ne trebam da pričam, ali za ljude iz gradova zamolio bih jednu stvar. Uzmite jedan dan, uzmite peškir i prekrite sloje slavine. Da vidite šta znači voda. Da vidite koliko dugo ćete moći da izdržite da taj peškir ne sklonite sa slavine. Da li je to sat, dva, pokušajte ceo dan da izdržite i shvatit ćete zapravo težinu ovoga o čemu mi danas govorimo. Dakle, cilj je oteti vodu od ljudi. Cilj je oteti život od ljudi. Shvatite, dakle, ovde se ne radi o nikakvim energetskim sistemima. Jer da neko zaista hoće da rešava ovo pitanje, pa on bi rekao u redu ljudi, ajde svi ovde koji sedite, ajde da vam ova država da subvencije da postavite one solarne panele na vaše kuće, da smanjite energiju za struju, da se tu nađe neki kompromis između države i građana, da kažu, evo, na ovaj način, vaši krovovi su prazni, vaši krovima nema ništa osim crepa. Preko leta, pa te krovove, te kako greje sunce i vama je vruće. Pa ajde tu energiju sa tih krova, koji inače se skuplja i bude vam pretoplo, da usmerimo recimo na te klima uređaje ili na nešto drugo, da vam se smanji troškovi za struju. Znate koliko se, ja sam jedno slučaj inženjer pa znam, znate koliko se energije gubi na prenosu te iste električne struje? Pa ajmo direktno sa vaše krova u vaše električne uređaje u stanu. Što to neko ne uradi ako mu je važna ekologija? Dakle, podcrtavam, ovde se ne radi ni o kakvoj ekologiji, ovde se radi o uzurpiranju prava na život. I to je nešto što definitivno moramo da shvatimo. Kada pričamo o rešenju, ja imam veliko podozrenje i prema političarima, i prema partijama. Ja se zahvaljujem ovim ljudima, prvenstveno predsedavajućem, i ovo je fantastično što su ovde na ovim odborima građani. Na svakom skupštinskom odboru, gde god se raspravlja, pobogu ljudi o vama, pa vi trebate da budete prisutni i da se pitate. Sve ostalo je farsa. I evo, pozdravljam i ostale predsednike, ako budu imali hrabrosti, da urade isto. Da pozovu ljude, da otvorimo raspravu. I hoću da vam kažem, budite svesni samo jedne stvari. I to govorim i ljudima kada pričamo o Kosovu i Metohiji. Ovde ste jedino vi, normalni, pošteni, domaćini, građani Srbije, poslednja linija odbrana ove zemlje. I možete samo da računate na sebe, na svoju svest, na mali broj ljudi koji će možda hteti da vam se pridruži, shvatite da je ova država okupirana, shvatite da su institucije ove države okupirane. I ovoj vlasti, ovom Milimeru, i njegovom šefu, njegovom gazdi, poručujem, ovom što nije smeo da potpiše, kune se da je patriota, videli ste, nije smeo da potpiše peticiju da se generalu Božidaru Deliću podigne spomenik na Kalemegdanu, toliko o patriotizmu, odnosu prema Kosovu, odbrani države, znali smo mi da on to neće duri, ali trebalo je da bude crno na belo. Dakle, shvatite da i oni moraju da shvate, dakle, ne budu li vrlo brzo oslobodili institucije ove države, upravo tužilaštva, sudove o kojoj smo malo pričali, dobit će narod na ulicama. Dakle, dobit ćemo nešto što niko ne želi. Dobit ćemo situaciju da će po istim aršinima, kako se oni danas ponašaju prema narodu, čak i prema poslanicima, mene su pre 15 dana sačekali i za malo prebili u Košutnjaku, ali to nije važno. Dakle, na isti način će i ovaj narod prema njima da se ophodi. Tako da ja ne znam zapravo koliko ima mesta u tom avionu koji će jednog dana da poleti sa Surčinskog aerodroma, da li ima mesta za sve ove predsednike opština, da li ima mesta za sve ove poslanike koji danas toliko svesrdno brane taj pljačkaški i lopovski režim. Dakle, pozivam vas i molim vas, dakle, videli ste na koji način kad imate stav, kao što je general Delić imao na Paštriku, nema nazad, iza je Srbija, tako od vas očekujem da se pogledate u ogledalo i da podvučete neku crtu, da kažete, e ljudi, nema više povlačenja, ovo je poslednja linija odbrane, ja stojim ovde i protivim se. I kada takav stav zauzmemo, videli ste kako je na Paštriku 450 vojnika pod komandom generala Delića odbranilo ovu Srbiju od 35.000 NATO plaćenika. Na isti način, koliko god da smo, nam se čini da smo mali, koliko god da nam se čini da smo nemoćni, znajte, kada Srbin ima stav, nema nazad, on radi ono što Zapad može samo na filmu da vidi. Eto, toliko, hvala vam, da znate, svim srcem sam uz vas. Pošto ima još nekoliko ljudi koji treba nešto da kažu, ja bih sad dao reč
Desimiru Stojanovu. Izvoli, Desko. Pa ja da se zahvalim predsedniku odbora i članovima koji su došli, kao i svim poslanicima. Čas mi je što vas vidim. I jako mi je teško emotivno da uzmem bilo kakvu reč posle maltene 90% što je rečeno. Međutim, ima neke stvari koje očito većina vas ne zna. A to je kako je se došlo do ovoga što ste imali priliku da vidite u Rakitu. Znači, videli ste na šta ono liči, gde je izgrađeno i kako se došlo do toga. Radi se o jednom originalu falsifikat. Znači, neko, znači, taj original, taj falsifikat je toliko sličan originalu, reče o građevinskoj dozvoli, da u pojedinim momentima, koliko god bio neko stručan, on ga i ne prepozna. Međutim, mi koji smo gore, znamo kako je to išlo. Ne može neko ko je licencirani inženjer bilo koje struke da udari pečat na dokumenat, a da neko drugi kaže to ne vaše. On stoji za licencu. O čemu se radi? Recimo, geostatika terena. Određena agencija iz Niša. Uradio je elaborat. Sve je u detaljima obrazloženo. Samo je jedna stvar zaboravljena, da smo mi gore živi ljudi, da 90% nas vidi i da toga nije bilo. Znači, takvih istražnih radnji gde je bilo predviđeno nisu se desile. Jednostavno, to je izmišljen dokumenat. A bez tog dokumenta nema građevinske dozvole. Sljedeći dokumenat je sličan. Recimo, u zakonu o gradnji takvih objekata stoji, da ne nabrajam šta sve tu stoji, da su oni onako izgradili. Pa to bi na nešto i ličilo. Ali on nije bio moguć. Oni koji su dali, ova država, kad je radila prostorni plan Republike Srbije 80. godina, koji su radili energoprojekti Rudiger Bošković, kako se zvaše ovo što su privatizovali? Tako je. Da, katastar na tih elektrana, oni su dali svim opštinama da urade na svojoj teritoriji. Ali to nije bilo mora, nego tamo gde može. Znači, oni su rekli ovde može, a vi vidite kako ćete. Ja sad kažem, može ljudi i da idu na mesec, ali ja ne mogu. Znači, na Rakitu se nije mogla, bez obzira što postoji mogućnost, nije mogla. Znate šta su oni uradili? Oni u prvoj građevinskoj dozvoli, oni izdata dve dozvole tu postoje, tu preklapanja, pa mesecima zastoj, pa da vas ja ne gnjavim s tim glupostima. Pa onda su dali pola ovog puta gde smo prošli. Da trasa cevovoda izađe iz koritu reke i popne se baš u onom delu gde su pojedinci silazili u reku, izađe na put, da se ukopa u trup puta, u trup puta, tako što će biti 1,20 m od donje ivice kolovozne trake do odvodnog kanala. Znači, to je bila trasa gde može da se pomeraju te cevi. Onaj ko je izdao, rekao je doslovce, izvođač radova mora da obezbedi alternativni prolaz. Toga nije bilo moguće. Znači, tu nije, mi nemamo ni jednu drugu šansu ni mogućnost da bilo gde prođemo. Sve to je, da ne zbrajam, da vas zamaram s time, sve smo to predočili odgovarajućim ljudima u opštinskoj upravi. Međutim, kao što ste videli ovo na ulazu, još gore u to vreme bilo ovde. Ja nisam mogao da kažem, znači, ako je beo papir, ne crnje i kraj. I ti možeš da prosiš da se nosiš. To je tako kako ja kažem, nekako ti. I to je tako trajalo i to je dotle došlo. Zašto?
sad gospođa ova koja je predsjednica ovdje, njen otac je jedan od najvećih privrednika. A znate li šta još pored ostalog radi? Turbine za male hidrocentrale. Da, on joj tehnologiju iz Grčke uveo da pravi turbine za male hidrocentrale. Zato vam i ne daju da uđete u zgradu Skupštine. Ne, mnogo je tu stvari koje ja u istom trenutku ne mogu da vam kažem. Jer to se dešavalo, prvo vodozahvat je na seoskom igralištu. Znači, tu je igralište bilo naše, bre. Na istina, za volje je Srbija vode vlasnik parcele. Ali pa mi smo nečiji. I to dete koje je igrao, i ono je ova državljanin ove države. A gde će onda da igra? Na Nebuli će da igra. Ovaj. I povrh svega, znači, kad su videli da ne može da se prave kardinalne greške, onda su inspekcija i hvala ovaj, inspektoru za zaštitu životne sredine zabranio ukopavanje cevi, jer je video da to ne liči ni na šta. Šta se desilo? U tom trenutku isto ovaj mu daje pravo da radi vodozahvat. Pitam ja nadležnog inspektora zašto rade, pa kaže to su vodozahvat i cevovod, to su dva različita objekta. Pa jedna celina, pa neće on preko Marsa da vuče vodu, bre čoveče. Odakle će sa tom vodom, ti mu dozvoljavaš? E, oni su na silu ugurali. Taj projekat su na silu ugurali. Kad su videli da nema alternativni prolaz i ne može putem da ide, onda su okrenuli cevi u reku, ali su morali da se čekaju neku novu, drugu lokacijski uslovi. Onda su ponovo 2018. godine navodno vršili geoistrage. To ništa nije bilo. I to se radi o jednom teškom falsifikatu iza koje stoji grupa, organizovana grupa kriminalaca. I to je trebalo da se podnese tužilaštvu, ali ja nisam u stanju, ja nemam snage, nemam to znanje. To kao da se prijavi od A do Š kao organizovana kriminalna grupa, da vidimo šta će tužilaštvo zauzeti stav oko toga. Zato apelujem na predsedavajućeg ovog odbora da inicira u Narodnoj skupštini da se pokrene anketni odbor. Da vidimo da li će oni to da prihvate, neće. Inicirajte anketni odbor u Skupštini da se vrde sve nepravilnosti oko izgradnje mini hidrocentrala kao prvo rakitu, a onda i sve ostalo. Da se jedno, ako oni neće to da prihvate, sigurno i da neće, bar da znamo koji su sve u nizu, pa kad sjašu, da im se neko popne na vrat. Da vide kako je kad jašu. Tako da, što se tiče rakite, da li će sad ovo zadnje upravni sud da donesi kakvu odluku, mi ne znamo. To što je on pustio i što mu radi, neće mu za dugo raditi, to je sigurno. A najbolje bi bilo da to reši se na zakonit način. Ja se nadam da će prevagne malo pameti u ovoj državi, da ne pravimo više budalaštine i da krenemo, da se ponašamo kao normalan svet, da ljudi, bre, gde god se okreneš, ono neka nepravda. Onda, nismo u stanju da branimo, šaka ja da brani. Kad vide da su složni, oni ubace po nekog ovaj, iz udbe koji će da razbije taj skup. I dadince će da razbija, im kažem, držite se, ubacit će vam nekoga. I ubacit će im, siguran sam u to. Videćeš, evo, upamti što sam ti rekao, ubacit će, oni su iz Paraćina poslali u rakitu koji je razbio mesnu zajednicu rakitu. Neko ko je Jedinović. Odande je došao čovjek. Tako da hvala vam još jednom. Meni je čast da sam sve video na okupu. Profesore, hvala ti uvek. Tako da ja sam s vama oduševljen i to mi daje posebno znak. Hvala tebi, Desimire. Nas sad ima prijavljenih još Milinka Nikolić, Vlada Mančić, on vodi pravno ovu celu stvar oko rakite i oko tužbi koji su podneti. I na kraju bih samo, pre nego što zaključimo ovaj rad ovog odbora današnjeg, da dam samo još jednom reč profesoru Ratku Ristiću i time bi onda ovo danas bilo to. I evo sad... Paco Pavlović.
Aca, pa izvini, Aleksandre, molim te. Evo, ako Milinka Nikolić hoće da te pusti pre nje, da kažeš, a znam da hoćeš, evo reci ti. Ne, evo ti. Okej, okay, kako god. Hvala. Hvala vam, sa gospođom se poznajemo još iz Toplog Dola i tako dalje. Da se predstavim najpre, ja sam Aleksandar Pavlović, član sam neformalne grupe građana Bitka za Vlasinu, inače po struci inženjer zaštite životne sredine i inženjer zaštite na radu. Pozdravljam sve prisutne, uvažene profesore, narodne poslanike i ostale i zahvaljujem se na prilici da neke ove univerzalne probleme predstavimo sa našeg lokalnog aspekta. Najpre, naš gorući problem je pokušaj, mogu tako da kažem, izgradnje MHE Besko na Rupskoj reci, selo Dadince, opština Vlasotince. Mi smo na kraju te pravne priče predali zahtev za poništenje građevinske dozvole, kako urbanizmu, odnosno lokalnom samoupravi, tako i ministarstvu, i ministar Goran Vesić je najavio da je ušao u proces poništenja građevinske dozvole. Inače, malo pre je Goran rekao da smo mi primetili 18 nepravilnosti. Sve te nepravilnosti su veoma objektivne i, da kažem, materijalnog tipa, da jednostavno dokumenti koji se traže kao uslov za saglasnost za lokacijsku dozvolu prosto ne postoje, nisu predati. Moram da primetim, bar je to moje mišljenje, od onih nesretnih 90-ih pa do današnjih dana, da smo nazadovali kao društvo i da prosto ne postoji neka globalna, odnosno da ne postoji svest naroda o ovom problemu, o problemima životne sredine, da ne postoji neka ukupna odgovornost, ali smatram da još nije kasno da se pojedinačna odgovornost, da se pojedinac kazni za takve neke propuste. Pošto se bavim veoma dugo ovim problemom mini hidroelektrana od 2013. godine aktivno, mogu da kažem da gde god su izgrađene mini hidroelektrane, da je pre svega prekršen zakon o vodama. Znači, uveliko su građene u koritu za velike vode, što je suprotno vodnim uslovima i suprotno je zakonu o vodama. Na kraju, kad se završi projekat, elektrana proradi i svakome je jasno, kogod se prošeta niz cevovod, niz vodno, uzvodno, da su cevi stavljene u korito za velike vode, ali ne postoji nikakva krivica. Zakon o planiranju i izgradnji je veoma jasan po tom pitanju. Prepoznaje odgovornog projektanta kao čoveka koji ima odgovarajuću vrstu i stepen stručne spreme, ima staž u struci i na kraju ima licencu inženjerske komore da projektuje. Pa onda imamo lice koje isto ispunjava neke uslove, vrši tehničku kontrolu projekta. I na kraju imamo takođe odgovornog izvođača sa licencom inženjerske komore i ostalim uslovima i svakako da je neko od njih kriv. Ja evo pozivam nadležne organe da se za svaku pojedinačnu mini hidroelektranu utvrdi krivica da li projekat nije izgrađen u skladu sa zakonom, da li taj koji je vršio tehničku kontrolu projekta nije primetio ili namerno nije uneo u zapisnik na kraju to da je projekat van zakona urađen, odnosno protiv zakona o vodama, i na kraju možda je i projekat u skladu sa zakonom, ali je izvođeno van projekta i zato su cevi završile u koritu reke. Naprimer, ja bih samo od tih 18 nepravilnosti pomenuo po meni jednu najbitniju. Kao jedan od uslova za lokacijsku dozvolu dato je da investitor mora da priloži saglasnost IKP vodovod Grdelica.
JKP Vodovod Gradelica nije izdala saglasnost za lokacijske uslove za MHE Besko, a ipak je izdata lokacijska... Ipak su izdati lokacijski uslovi i na kraju građevinska dozvola. I ne samo to, nego rekao bi da to ne postoji nigde novih stotinjak mini hidroelektrana. Na toj trasi gde je treba da prođe, gde su zamislili da prođe cevovod za MHE Besko, se već prolazi jedan cevovod, a to je cevovod za taj vodovod za Gardelicu, odnosno Gardelica i okolna mesta. Tu iz tog vodovoda oko 15.000 stanovnika pije vodu. Struktura, odnosno reljef terena je takav, konfiguracija, da prosto to je jedini put. Znači, da nisu meštani fizički sprečili investitora da uđe i da krene da gradi, on bi bukvalno građevinskim mašinama išao preko cevovoda za vodovod i oštetio cevovod i ostavio 15.000 stanovnika bez vode, što je po meni nečuveno i podneta je krivična prijava protiv ljudi iz urbanizma opštine Vlasotince i očekujem nadležne da postupaju po toj krivičnoj prijavi, da prosto da spreče da se takav primer ponovi, da dovedemo u opasnost ljude da ostanu bez pijaće vode i tako dalje. Još jednu stvar bi dodao, što nije vezana za mini hidroelektrane, ali je vezana za našu opštinu i konkretno za pijaću vodu. Ovih dana, na moje zaprepašćenje, primetio sam, odnosno našao na sajtu Ministarstva rudarstva i energetike, da je firmi Golden Age Resources dato pravo za istraživanje ruda žive, srebra, zlata, olova, cinka i tako dalje, a istražno polje je površine nekih 80 km i to u slivnom području reke Vlasine iz kojih skoro 30.000 stanovnika pije vodu. Pa bi, mislim da je jedno od bitnih stvari ovde na odboru što smo pomenuli i zamolio bih poslanike, uvažene profesore, da se pozabave ovom temom, jer je prosto za mene to zapanjujuće i velika je opasnost po javno zdravlje, po vodosnabdevanje, po bezbednost građana. Da, doći će svakom ispred vrata, to nema niko da sumnja. Gde god ima zlata, litijuma, srebra, bora, gde god se nalaze nekakva velika lova, doće svima nama ispred vrata. I to svaki građan treba bude svestan toga. I nema se čudi posle kad dođu, kad završe sa pokušam da vam otmu Rupsku reku, ko zna koji put da strpaju cema, doće nekaj Golden Age. A taj Golden Age će za 50 godina izgledati tako da nas u ovoj zemlji više biti neće. I na nama je da se sad suprostavljamo, da sprečemo pod hitno ovo sve što se događa. Kako znamo da se resetuju zakoni postojećeg rudarstva. To je osnovno, da se spreči ta pljačka za 3% rasprodaje svega čime ova zemlja raspolaže. I ispod zemlje i iznad zemlje. To je naša obaveza. Tako da ne pričamo puno dalje, evo ja ću dati sad reč Minji Nikolić, a posle Vladi Mančiću, profesor Ristić i posle toga smo pozvani, UNDP je organizovao ovde preko puta nešto se popi, možda nešto ako je neko gladan, tako da eto, uskoro završavamo. Imamo i vinjak, samo da znate. Ne, ostali smo boje. Ne, ponela sam ga. Imaš reč. Dobar dan svima. Meni je drago što sam ovako za kraj, jer se osjećam i kao domaćica, ili kako da kažem, domaćin ovog kraja, jer Babušnica pripada okrugu Pirotskom. Ovde smo dolazili ne jednom, više puta. Želeli smo da pružimo podršku meštanima Rakite. A u startu nisam rekla, ja sam iz Temske. To je to selo koje je krenulo sa borbom, gde smo uspeli da se ujedinimo, gde, kako je gospođa rekla, mesne zajednice. Jesu mesne zajednice, ali su postala i sela.
I onda smo uspeli da pripojimo i ostala sela, ne samo iz opštine Pirot, u stvari sad je grad Pirot, nama su prišla i sela iz Knjaževca, sela iz Dimitrovgrada. I na kraju je bilo 38 mesnih zajednica. E to je ta snaga koja je uspela da pobedi. I naša lokalna samouprava je morala da donese odluku da svih 58 derivacionih mini hidroelektrana izbaci iz prostornog plana grada Pirota. Svi su glasali, i naprednjaci su glasali, i prethodno koalicija za Pirot, jer su shvatili da su veliku grešku napravili. A onda, kako sam ovde čula, e onda je krenulo ono njihovo, treba ih razbiti. Jer mi smo uspeli da se ujedinimo. Nas niko nije učio kako treba da branimo te reke. Ja se sećam kad sam čitala to otvoreno pismo što je profesor dr. Ratko Ristić poslao našem gradu... Molim? Da. Poslao našem gradonačelniku. To su čuli i Piroćanci. Ali ne samo mi, mi meštani Stare planine. Nama su ljudi dolazili sa strane. I verujte mi, ovaj skup ovde, svi mi koji smo tu, pa mi smo ozbiljna pretnja njima. Zato se on tako i ponašao. Zato je on danas pričao, pa ko je taj Ćuta, šta je Ćuta uradio? Pa Ćuta je naš organizovao. Ćuta je napravio molitvu u Krivom Viru. Ja sam ga prvi put tad videla. I znate zašto sam otišla? Da vidim kakav će taj skup da bude. Ja u to vreme nisam ni znala šta je derivaciona mini hidroelektrana. Kasnije sam saznala. Ali sam mu prišla i pitala sam ga, a gde su ti žene ovde? Jer su se samo muškarci smenjivali i izlazili za govornicu. Sestra od ove devojčice ovde, što sedi, 100 dana je bila na barikadi. 100 dana je kuvala ljudima iz cele Srbije koji su dolazili gore. Ja sam 3 noći dežurala, na te proteste sam išla i na kraju sam u pritvor završila. Zato moram da vam kažem, moramo da budemo složni, boje se oni nas. I to što je malo pre rekao tvoj zamenik Ćuto, da ti ništa uradio nisi i te kako zna tvoje delo, mislim da hidroelektranu, znaš šta je rekao? Kaže, gradi Ćuta hidroelektranu na Rudinsku reku. Eto, dobio on neku informaciju, oni ne zna koja reka protiče kroz Temske, a šta je Rudinska reka. A onda ja koji uvek tako ćutim, ne volim da dobacujem, nisam mogla da ćutim, pa sam rekla, e tu Rudinsku reku su meštani vratili u korito. I jeste tako. 200 ljudi je bilo i tok reke je ponovo vraćen u korito. Da ne pričam više, ima toliko toga da se kaže. Hvala vam još jednom što ste došli, jer velika ste nam podrška. Jer ako je Topli Do, selo koje ima samo 28 stanovnika, kad se održi protest, dođe 1000 ljudi, pa to je veliki uspeh. Mnogo nam je lepa ova Srbija, mnogo je mala, čašćemo i tamo i ovamo, bitno je da se družimo, da smo zajedno, da smo složni, jesmo jaki, jesmo hrabri, a to njih boji što smo čestiti i pošteni. To je njihova boja. Spontani aplauz upućen Milinki Nikolić. Ženi iz sela Temska, kroz čiju kuću je prošlo sve što je branilo reke Stare planine, od čobanina do akademika, i evo ja u njeno ime vas pozivam, kad god neku nanese put gore prema Topli Do, prema Staroj planini, dođite kod Minje, tamo jednom kad dođeš, došli si za uvek. Sad još Vlada Mančić, on je čovek koji je branio, pravno zastupao i Deska i mene i svi oni koji su bili kažnjavani i ovde po sudima se razvlačili, to još uvek traje. Vlado, hvala ti i zvon. Hvala tebi. Evo, ja sam Vladan Mančić, advokat u Nišu. Učestvovao sam u svim ovim postupcima vezano za projekat male hidroelektrane Zvonce. Dakle, ne samo ovo što Ćuta reče da sam branio aktiviste, već sam učestvovao i u upravnim postupcima koji predstavljaju suštinu svakog projekta male hidroelektrane, dakle to su postupci koji se odnose na dobijanje raznih dozvola, saglasnosti i tako dalje. Evo, profesorka Kerković malo čas reče, kaže, a šta radi pravni poredak ove države? Ja bih se
upravo pozabavio time, dakle, šta radi i šta je radio pravni poredak, odnosno šta je radila država kada je u pitanju ovaj projekat male hidroelektrane Zvonce. Čuli smo ovde više tih nezakonitosti, onih najznačajnijih i tako dalje, pa smo čuli da su probijene bujičarske pregrade. Šta je tu država radila? Tu država apsolutno ništa nije radila. Iako su blagovremeno bile obaveštene sve inspekcije, uključujući i vodnu inspekciju, ja ne znam da je ikada ikakav postupak protiv investitora zbog toga pokrenut. Ima tu i drugih nezakonitosti koje nisu pomenute, nedostatak vodne saglasnosti i tako dalje, ali nećemo sad o tome, neću previše ni da dužim. Ono što je takođe pomenuto ovde, to su imovinsko-pravni odnosi. Dakle, pričamo stalno o upadanju u tuđe parcele i tako dalje. Zakon o planiranju i izgradnji propisuje da je uslov za dobijanje građevinske dozvole da su upravo rešeni imovinsko-pravni odnosi. Međutim, taj zakon je menjan u više navrata u poslednjih nekoliko godina i svaki put je sve više upodobljavan interesima investitora. Tako da smo došli da je usvojena jedna odredba zakona, to je taj famozni član 69 zakona o planiranju i izgradnji, koji dozvoljava da prilikom izgradnje takozvanih objekata linijske infrastrukture nije potrebna saglasnost vlasnika parcela. I onda su i cevovod za male hidroelektrane takođe podveli po tu linijsku infrastrukturu za koju nije potrebna saglasnost. Dakle, šta država radi po tom pitanju? Po meni, država legalizuje upadanje u tuđe parcele. Dakle, i ovde u Rakiti imamo taj slučaj da su postavljali cevovod u parcelama i ispod parcela vlasnika bez njihove saglasnosti. Što jeste u skladu sa trenutnim zakonom o planiranju i izgradnji, međutim, to je duboko protivustavno i to je po meni protivno zdravom razumu. Šta je dalje? Dakle, tu smo čuli takođe još jedan ključan problem. Sad, oko svega toga mi možemo da polemišemo i da kažemo, eto, naši argumenti su ovakvi, njihovi ovakvi, pa sad ko je u pravu da vidimo. Međutim, mi imamo nešto što je utvrđeno od strane ove države kao flagrantna nezakonitost. To što je utvrđeno od strane ove države, to je da je građevinska dozvola protivna i vodnim uslovima i uslovima Zavoda za zaštitu prirode. Time što je, to je već pomenuto, investitor ukopavao cevovod u korito za veliku vodu. I to je konstatovao jedan čestiti inspektor zaštite životne sredine i pored toga što je konstatovao, istovremeno je i naložio investitoru da u roku od 20 dana ukloni cevovod u dužini od 300 do 350 metara i da vrati teren u pređašnje stanje. Naravno, investitor u tom ostavljenom paricionom roku od 20 dana nije postupio po rešenju inspektora. Inače, samo da napomenem da žalba ne odlaže izvršenje tog rešenja. Dakle, ono je postalo izvršno danom donošenja i dostavljanja investitoru. U roku od 20 dana on nije postupio po rešenju i onda ono što je država trebalo da uradi, što propisuje zakon o upravnom postupku, to je da organ koji je doneo to rešenje treba i da obezbedi njegovo sprovođenje. Evo, ja mislim koliko, to rešenje je doneto u januaru mesecu 2019. godine, danas je mart mesec 2023. godine, dakle, prošlo je više od 4 godine da država nije sprovela rešenje koje je sama donela. U međuvremenu, to rešenje je postalo i konačno, jer je žalba investitora odbijena i ono i dan danas na snazi, ali eto tako, stoji nesprovedeno i sad, eto, neka svako zaključuje u kakvoj državi živimo. Sledeće što je takođe bilo problematično kad je ovaj projekat u pitanju jeste i to što je investitor izvodeći radove ugrozio stabilnost terena s desne strane Rakitske reke, zbog čega smo mi pokrenuli postupak. Kad kažem mi, tu mislim na pojedine meštane sela Rakita koji imaju neposredan pravni interes za poništavanje građevinske dozvole, odnosno za njeno pobijanje, ajde da kažem u najširem smislu reči. I jedno udruženje građana koje se bavi takođe zaštitom životne sredine, dakle pokrenuli smo postupak, vanredno pravno sredstvo, jer su istekli rokovi za žalbu i tako dalje, znači da jednostavno građevinska dozvola je postala pravnosnažna iz razloga što mnogi ljudi kad se donese takva dozvola i ne znaju da je doneta, s druge strane radi se o meštanima koji su pravno neuki,
rokovi za žalbu su kratki i tako dalje, i ona je u jednom trenutku postala pravnosnažna. Nakon toga nama nije preostalo ništa drugo nego da posegnemo za vanrednim pravnim sredstvima. To su ona pravna sredstva kojima se pobija pravnosnažno rešenje, odnosno pravnosnažna građevinska dozvola, a to je moguće samo iz nekih veoma jakih razloga, da uprostim da svima bude jasno. Jedan od tih razloga jeste i ta bezbednost terena, ta opasnost od klizišta, od ugrožavanja ljudskih života na kraju krajeva, njihove imovine i to. I pokrenuli smo taj postupak. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture je priznalo svojstvo stranke tim licima koja su pokrenula postupak. Dakle, reklo je u redu, vi možete da vodite taj postupak, ali vaš zahtev je neosnovan, odbijamo vaš zahtev. Nakon toga dolazi do ovog rešenja kojim je utvrđena nezakonitost u ukopavanju povodom ukopavanja cevovoda u korito za Veliku Vodu. Ovim je inspektor zaštite životne sredine i generalno ministarstvo zaštite životne sredine faktički stavilo van snage građevinsku dozvolu. Ono je faktički suspendovalo time onog trenutka kad je naložilo investitoru da izvadi 300 metara cevovoda koji je tu ukopan po postojećoj građevinskoj dozvoli, po važećoj građevinskoj dozvoli. I ono što smo mi uradili, to je da smo podneli i to ista ta lica, dakle ista ta lica koja su tražila ukidanje, sada iz nekog drugog razloga traže poništavanje građevinske dozvole, jer ona je praktično suspendovana i sada samo treba nadležni organ i formalno da je stavi van snage. To je suština tog postupka za poništaj rešenja zbog neizvršivosti. Znači, ono je postalo suštinski neizvršivo. Tu je ministarstvo dugo ćutalo. Taj postupak je trajao, dakle, jedno dve, tri godine, ništa se nije dešavalo. Ja sam onda napisao neku požurnicu, pošto su oni, i oni su po toj požurnici odlučili. I pošto, ja ne znam, verovatno nisu znali šta da napišu, kako da odluče, pošto je to očigledno. I onda, gle čuda, doneli su odluku da te stranke koje su pokrenule postupak ne mogu da imaju svojstvo stranke u tom postupku jer nemaju pravni interes. Iako se radi o meštanima ispod čijih parcela prolazi cevovod, iako se radi o nevladinoj organizaciji koja se bavi zaštitom životne sredine, dakle sve je čisto jedan kroz jedan, nema nikakve dileme, ali oni nisu ulazili u meritum stvari, nego su se uhvatili za nešto da njima ospore svojstvo stranke. Iako je to isto ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, po prethodnom pravnom sredstvu za ukidanje rešenja, iste stranke, isto rešenje o građevinskoj dozvoli, već priznalo njima svojstvo stranke. Dakle, priznalo svojstvo stranke, potpuno ista činjenična situacija, a u ovom slučaju im ne priznaje, jer kaže nisu učestvovali u postupku za donošenje građevinske dozvole. Pa ni ovde nisu učestvovali, pa ste im priznali svojstvo stranke, doduše odbili ukidanje, ali ste im opet priznali svojstvo stranke, a ovde odbijate čak i da im priznate svojstvo stranke u postupku. Što je zaista nešto neverovatno i čak da apsurd bude veći, isto lice je potpisalo oba rešenja. To je upravo ta pomenuta državna sekretarka u Ministarstvu građevinarstva, Aleksandra Damjanović. Dakle, to je što se tiče tih nekih postupaka, sada je sve to pred Upravnim sudom, vidjet ćemo kako će ići. Takođe, podneli smo i krivičnu prijavu protiv odgovornog projektanta zbog toga što je napravio takav projekat za građevinsku dozvolu koji je protivan i vodnim uslovima i uslovima zavoda za zaštitu. Nije napravio, nego u stvari dao saglasnost na taj projekat. Ta krivična prijava je nedavno odbačena. Ja sam pisao takođe prigovor neposredno višem tužiocu. Takođe, vidjet ćemo kako će to ići. Dakle, država je, kada je u pitanju projekat Mala hidroelektrana Zvonce, u celosti zakazala. Došlo je do flagrantnih kršenja svih mogućih zakona koji su relevantni za ovu oblast, ali zato je bila vrlo revnosna u pokretanju raznih prekršajnih krivičnih postupaka protiv aktivista koji su branili svoju reku i koji su se suprotstavljali izgradnji te male hidroelektrane. Eto, toliko sam imao. Hvala. Hvala, Vlado. I evo za kraj, ako neko još neće da govori, hoće Ratko Ristić. Izvoli, Ratko. Minja me podsjetila, ja sam stvarno tom Vasiću pisao pismo, otvoreno, da je nenormalno da on na Staroj planini pravi 58 malih hidroelektrana, nikad mi nije odgovorio, ali mi je drago da je to vama bio neki
putokaz. Hteo sam da kažem da ovi problemi sa malim hidroelektranama, sa rudarenjem, sa sečom šuma i gomilom drugih problema koji su u domenu zaštite životne sredine, nije to neka zabava nekih dokonih čudaka koji žele da se bave ekologijom, da privlače pažnju i da politički poentiraju, kako je recimo to Zorana Mihajlović inteligentno objašnjavala. Mi smo zemlja koja ima najveću stopu smrtnosti na svetu od raka pluća, zemlja sa najvećom stopom smrtnosti od raka dojke na svetu, zemlja koja ima najmanje 10.000 smrtnih ishoda zbog zagađenog vazduha, zemlja čiji gradovi, na primjer Beograd, Niš, Užice, Valjevo i ko zna koliko još drugih, po nekoliko dana godišnje imaju najveće zagađenje na svetu. Mi smo zemlja koja je označena od strane Evropske komisije, odnosno ceo Balkan, da dominantno zagađenje zemljišta i vazduha potiče od procesa rudarenja i prerade ruda. I mi smo zemlja za koju je UNCHR, to je ona Agencija Ujedinjenih nacija za human rights, ljudska prava, izdala publikaciju 50 žrtvovanih zona gde su Bor i okolina označeni kao jedan od najzagađenijih lokaliteta na svetu, a od tih 50, 45 ili 6 su prostori gde se radi neko rudarenje. E sad, mi trenutno imamo 536.000 hektara nacionalne teritorije koja je predmet takozvanih istražnih radnji za razne rudarske kompanije. 93-4% su privatne rudarske kompanije, uglavnom firme ćerke stranih korporacija. Ima preko 60 istražnih prava za litijum, za bor, oko 60-ak za zlato, za srebro, nikl i tako dalje. I ukoliko bi se realizovao taj scenario, Srbija bi bila izložena neverovatnom nivou zagađenja na prostoru koji je već ekstremno zagađen. Možda znate, možda ne znate, mi imamo užasne stope svih formi kancera, autoimunih bolesti u svim uzrasnim kategorijama, a posebno su ugrožena deca. Mi ne znamo šta se sve spaljuje po raznim toplanama, po raznim cementarama. Verovatno se kriju i friziraju podaci o kvalitetu đubriva koja se koriste na našim njivama i praktično baviti se problemom zaštite životne sredine znači baviti se borbom za opstanak. Niko od nas ne zna sve. To je vrlo važno znati. Problem je toliko složen da svako od nas poznaje jednu kockicu u tom mozaiku složenosti. I veoma je važno da se makar među ljudima, gde čini mi se postoji vrlo visok stepen razumevanja, jednostavno zaborave neke ideološke razlike koje su nužne u nekom političkom životu, jer svima nam treba da imamo neki zdrav životni prostor. Nažalost, mi imamo nešto što ja nikako ne bih nazvao elitom, ali imamo jednu kastu privilegovanih. Znači, kasta privilegovanih više ne vidi ni srpski narod, ni srpsku državu, ni po pitanju ekonomije, ni po pitanju zdravlja, ni po pitanju teritorijalne celovitosti. Kasta privilegovanih je internacionalizowana, imaju dovoljno kapitala, umreženi su sa sličnima širom sveta, i praktično oni su taj mostobran stranih korporacija, pošto su penetrirani u sve nivoje vlasti, oni su mostobran stranih korporacija za realizaciju njihovih interesa. Kako to rade? Pa menjaju zakone direktno, ne samo planiranje i izgradnja, menjaju ovaj zakon o rudarstvu i o geološkim istraživanjima, modifikuju zakon o zaštiti životne sredine kako njima odgovara. I praktično
neke moje kolege i ja, Dragana i ostali smo kroz vizuru problema sa malim hidroelektranama, sa rudarenjem litijuma, sa mogućim rudarenjem zlata, počeli o tome da govorimo. I šta smo doživjeli? Doživjeli smo da nas prozivaju kao agresivne neznalice, kao faktore stranih službi koji ometaju razvoj Srbije, da me idioti koji rade u tabloidima etiketiraju, pominju mi porodicu, ne samo ja, nego svi ljudi koji su se na bilo koji način oglasili. Evo, ja sam šokiran bio, ne zato što sam ja bio u pitanju, nego jedan predsednik države se bavi nekim profesorom univerziteta. To je kolaps sistema vrednosti. Da se predsednik države bavi nekim profesorom i analizira šta on radi, koliko on zarađuje i pokušava da ga degradira. U jednoj trivialnoj emisiji kod jedne onako neverovatne voditeljke, novinarke, ne znam kako to čudo da ove nazovem. I imate u javnoj sferi potrebu da se degradiraju, omalovaže i obesmisle svi oni koji ukažu na problem. I onako neverovatno dobar primer je jučerašnja emisija na Happy-u, gde su učestvovali neki urednik Srpskog telegrafa, neki novinar Politike Marić i još neko, gde su Ćutu potpuno izvređali, degradirali. Zašto? Zato što je prišao onom Bikoviću i pokušao da mu objasni da pominjanje Gornjih Nedeljica ne može da bude slučajno, da to vređa sve te ljude koji su simbol nekog otpora, pre svega pokušaju korporacija da preko naših korumpiranih elita Srbiju iskoriste kao jeftinu resursnu bazu. E sad, pa naravno da scenario te idiotske serije, kako se to zove? Južni vetar. Znači, to je jedna idiotska serija koja ima za glavne junake nekog Maraša i nekog Baću. I oni su prikazani na takav način da su familiarizovani. Dakle, svi oni koji to gledaju, intimiziraju, pogotovo mladi ljudi, sa Marašem i Baćom, i mi na jedan suptilan način, šta imamo? Imamo korišćenje gledane serije da se omalovažava pokret onih koji zaista štite zemlju, da se istovremeno blamiraju svi oni koji su istaknuti u toj borbi i imate promociju agresije i kriminala, jer Baća i Maraš su narkodileri. Međutim, njima se daju neke epske, herojske osobine i oni uživaju nepodeljenu simpatiju nacije. I onda gledate onog Bikovića koji s visine sa svojih uzvišenih umetničkih dostignuća gleda Ćutu kao da je lud i pravi se da ne razume šta Ćuta priča, a razume jako dobro. I treba imati na umu još neke činjenice. Sve ove zemlje i svi njihovi ambasadori koji su u Beogradu, koji od Srbije traže da se odrekne Kosovo i Metohije, koji vrlo uporno insistiraju na sankcijama Rusiji zbog ovog NATO rata u Ukrajini, istovremeno strašno nas ohrabruju da što pre krenemo da kopamo litijum. Pritom, Evropska unija ima neverovatne agende, ima za sebe i ima za domoroce, to smo mi sa Balkana, gde oni u svojim zemljama ne dopuštaju realizaciju bilo kakvih projekata koji ugrožavaju javno zdravlje. Ali evropski komesari, recimo Thierry Breton za unutrašnju trgovinu, otvoreno govori o tome da treba iskoristiti sve potencijale Unije da bi se smanjila zavisnost od Kine u poslednje vreme i od Rusije, čak i u zemljama koje nisu članice Unije, iako to nosi ozbiljne rizike po zaštitu životne sredine. Dakle, mi treba da budemo suočeni s činjenicom da ta Evropa nije jedna organizacija sa vrednostima, sa dominantnim moralnim opredeljenjima,
To je jedna interesna, predatorska, multinacionalna korporacija. Mi smo jedna mala zemlja na Balkanu, nažalost, naše političke kaste su ostvarile vrlo visok stepen kooperacije sa međunarodnim predatorima, a žrtve smo svi mi. Ne samo resursi kao roba koja vredi, kao mogućnost pretvaranja nečeg prirodnog u neki finansijski potencijal i kapital, nego su nam ugrozili zdravlje. Osvrnite se oko sebe, zapitajte se koliko ljudi poznajete koji imaju razne forme kancera i pogledajte u kom su uzrastu ti ljudi. E to je posledica nepostojanja jedne patriotske strategije kada je u pitanju zaštita životne sredine i korišćenja nacionalnih resursa. I to treba promeniti. To je suština svih ovih napora i mislim da smo tu prilično jedinstveni. Evo, to sam imao potrebu da kažem. Hvala. Hvala, Ratko. Ništa, hvala svima. Bilo je egzotično na ovde na ulazu i dramatično i bit će toga još. I hvala što ste bili u Rakiti i hvala što ste zajedno, bez obzira na to što ste različiti i mi svi zajedno jesmo različiti. Kad smo bušili cevi gore u Rakitskoj reci, bili su i desničari, i levičari i ne znam koji sve nisu bili, ali niko nikog nije pitao ko si, šta si, nego smo prionuli na posao. Ono što je naš zadatak, ja sam to obećao sam sebi, ja umreti neću dok ovo se ne oslobodi iz ove cevi. Da znaju Belić i svi oni zajedno, znači i Vučić i cela njegova ekipa, da ovo mora što pre da se rešava. Ako ne bude rešavali po zakonu, ima način da se to reši, o tome ćemo o tom potom. I još jednom hvala svima.